Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Božidar Popović, astrolog i, da kažemo, čovek koji je u nekoliko svojih života video mnogo toga što je interesantno i o čemu ćemo danas pričati, pokušati da odgonetnemo odgovore na neka, možda i suštinska pitanja. Božidare, hvala ti što si se odazvao da ponovo budeš naš gost. Dobar dan, pa morao sam, već si me tri puta zvao, rekao nema smisla, treći put mora bude da popustim. Hvala ti na I tome. I realno nije slučajno baš danas, već sam ti objasnio po nebu zašto tako izgleda. Da, apsolutno, evo, gledalci će imati prilike da čuju tvoje razmišljanja na neke teme i ono što si ti, kažem, video, proživeo, a i ono što su suštinska pitanja, dakle, koje se odnose na sve ljude. Pa evo, prvo da te pitam, da li postoji duša i šta je ona zapravo? Pa vidi, po mom otkriću ili saznanju, ja razlikujem duh i dušu na prost jednostavan način. Duh je energetski oblik fizičkog tela. I on u stvari, da kažem, tvori, oblikuje fizičko telo kad se začne da se pretvori u odraslog čoveka. Znači, tvoj duh fantela izgleda isto tako kao ti, ali nije vidljiv ovim običnim očima, već duhovnim očima. Ima puno ljudi koji bukvalno ovako dogledaju mene i tebe, mogu da vide i energiju duha koji stoji ovde negde. Meni je rečeno da to mogu, ali ja sam to iz nekog razloga odbio i još uvijek odbijam. Nije isključeno da me malo ovi sprže s neba, da dobijem onako čvrge po glavi, da to moram da tako že vidim, jer ja osjećam prisustvo, znači, ono, još nekog, što bi rekli, entiteta pored. Ali isto tako osjećam da li je to nešto kao dobra energija ili loša energija. Jer kad su u pitanju dobra energija, čovjek se stvarno dobro osjeća. Kad su u pitanju loša energija, onda se pojavljuje hladnoće i smrad. Znači, kad nije odakle osjetiš neku čudnu jezu, hladnoću i smrad, onda je to, ono, neki loš duh, što bi se reklo. Tako da je, pazi, znači, duša je svetlost božanska koja je proučena kroz taj duh čovekov. I ona je suštinski nepromenljiva. Ona ne može da se razboli, ona ne može da nestane, kao što ni duh ne može da nestane, ali duh može da se pokvari. Jer ako za života, pošto je čovek trojstvo, duh, duša i telo, znači dok smo u telu i u harmoniji, mi smo duh, duša i telo. I to je harmonija. Kogod se odrekne Boga, duhovno padne. Znači, ne favorizuje energiju koja je u stvari apsolutno sve, jer u stvari to je ta energija duha svetoga. Kad u Bibliji kaže možete da hulite na mene, ali na duha svetoga ako hulite, to ne valja. Znači, pazi, huliš na nešto što je u stvari osnova i tebe samog. Bez veze. Znači, ne priznaješ da postoji tvoj duh, tvoja energija. Znači, ko se odrekne Boga, gubi dušu. I onda ne živi kao trojstvo, već živi kao dvojstvo. I masa takvih ljudi hoda okolo i vidjet ćete ih da ne svetle. Oni nemaju dušu. Zato rade sve i svašta. Zato možda ga platiš da ubije ovog, da ubije onog, da misli da ne može preživeti ako napusti posao. Znaš, gazda ga je sad ucenio, eto recimo ovo je sad aktuelno posebno, ako ne primi vakcinu, a čovjek ne želi da primi vakcinu, niti se osjeća bolesno, niti ima strah od toga, kako su silne generacije pre nas prošle bez vakcine, pa došle do 21. veka, razumeš, prosto. Znači, i sad nekog ucenjuje, ako ne primiš vakcinu, ostaješ bez posla. I sad on je u strahu ako ostane. On ne kapira u stvari da mu Bog nudi bolju varijantu. To znači da ideš nekim boljim putem. Ja lično nemam zdravstvenu knjižicu. Ovo nije pobuna, što bi ovi rekli, nemam nameru da se vakcinišem, jer u stvari isto prvo oni vakcinišu ljude koji nisu ni čak zdravi. A moj prijatelj doktor, ja kažem doktore, rekao, zar nije trebalo da svi ljudi koji se vakcinišu moraju biti zdravi? Pa kaže, jeste Božidare. Pa rekao, ja se sećam, rekao, evo je, tačka od variole vere, 72. Svi smo ono pregledani, krajnici, grlo, dalje upaljeno, ali ovo,
Znači, tek onda ono reckanje. Jer sad, ove nove vakcine su te kao polivalentne, što je vrlo opasno. On sam kaže, pazi, prava vakcinacija je da popiješ nešto, ti prsnu u nos, ili da ti malo pod kožu ili na kožu zareš. Da, mora, da prođe kroz tvoje imune membrane. Ovo direktno kao injekcija u krv, u butinu, ovde u rame, to, pa to je injekcija, to nije vakcina. Ali da ne pričam o tome, mogu ti ovaj skinuti emisiju zbog toga. Nezavisno od toga. Znači, duša je svetost božanska i ona upravo to drži čoveka u ispravnosti. Znači, čovek koji ima dušu, on radije pristaje da bude ubijen, nego da ubije tebe ili bilo koga drugog, da bude ucenjen na taj način. Znači, to je čovjek sa dušom. E, ta ista duša služi da u stvari posle smrti tela fizičke, jer fizičko telo može propadne, neko nas ubije ili živimo pogrešno pa se razbolimo pa prevremeno odemo. Znači, ako imamo dušu, posle smrti tela, 40. dan duša kao svetlost diže duh na nebo. Jer svi duhovi posle smrti, znači u principu koji su čisti, borave na opni neba. I to je ta priča kao o nebeskom raju, gde se niko ne šeta, ne živi, što bi rekli ovi tamo koji su zaluđeni da ih čeka gore 19 devica da ih siluju. Pazi. To su ovi koji se dižu u vazduh sa bombama, jer kao to im je obećano, idu u raj i imaće 19 devica da ih siluju tamo, mislim da siluju. E, i sad, znači, oni koji izgube dušu, njihov duh luta zemljom, ne može se dignuti na nebo. To je ti 40 dana gde se mi molimo, Bože, oprosti mu dušu. Bolje rečeno, vrati mu tu jednu svetleću kuglicu, lopticu, jer duh van tela, zajedno sa dušom, izgleda kao malo sunce, kao svetleće kugle. Tako to izgleda van tela. Znači, to je duša. Znači, svetlost božanska. Znači, bez toga smo bića mraka, kao obične životinje. A da li, dakle, duša prelazi odmah u drugo telo? Ne. Smrti? Ne. Odnosno, posle tih 40 dana? Nema rađanja bez kombinacije zajedno i duha i duše. Znači, pazi, duh i duša dolaze kao dve komponente koje su nematerijalne, a telo pravi otac i majka. I opet se pravi trojstvo. Jer taj duh i duša zajedno samo mogu da pokrenu život u stomaku. I to se dešava na tih punih 3 meseca. Zato je to simbolično. Žena nosi 9 meseci. 3 meseca je telo bez duha i duše u stomaku. Vezano za energiju majke. Kad se napuni 3 meseca, duh života i duša pokreću telo i o 6 meseci se dalje razvija plod do zrelosti da bi se rodio. Znači, bez toga nema rađanja, nema novog života. Jer ovi mangupi imaju na aparatima za održavanje života mnoge čiji je duh otišao. I čiji je duša otišla. Oni ih drže na, pa to baš bukvalno, održavanje života. Fiziološko. Ali nemaju svest, ne mogu da se probude, ne mogu da ustanu. Znači, u dubokoj komi. Jer je to problem. Ako ode duh, iako si isključen s neba, mogu 300 puta elektrošokovima da te udaraju, da ti daju kakve god hoćeš injekcije u krv, ništa, ne možda oživiš. Jer je tu problem, u stvari, nema duha i nema duše. Mada i duh može da pokrene to telo. Znači, bez duše. Ali to je život u mraku. I takvi su jadni i bedni. A kako bi definisao šta je život i šta je smrt? Pa energija duha van tela ne živi. Življenje je samo ova dimenzija. Ja to tvrdim iz mog saznanja i iskustva, bez obzira šta oni pričali, jer puno ljudi kaže da nam je zadatak ili cilj da u stvari uđemo, da se spojimo sa Bogom i to je kao nirvana, totalni mir i svi smo kao jedno. Međutim, Bog je stvorio svet duhova i dao im namen u početku stvaranja. Ti si stvoren kao duh sa darom u rukama, koji može biti umetnik, ali može biti zidar, bazi, zidar je umetnik na neki način. Znači, ti imaš dar ruka. Ja pripadam redu ljudi koji su stvoreni kao kanali za prenos energije. Zato sam rođen nedelju dan sunca, jer najmoćnije
najmoćnije telo u našem sistemu je Sunce i mi koji smo baš to rođeno nedelju, dan Sunca, ako osvestimo to, pripadamo redu pravih iscelitelja, prenosioca svetlosti. Znači, upao si iz nekog razloga u mrak, ja te po meni pregledam i kažem ti zbog čega si upao taj mrak i ti samo kad ti objasnim prosvetljenje, izađeš iz tog mraka. Ne moram ništa da radim specijalno sa tobom. Jer ljudi to ne shvate. Znači, čovjek je u mraku, ti mu upališ svetlo i kažeš, e, vidi ono, stolica, sto, nije mrak, vidiš. Aha, da, dobro. Jer to je najgore kod čovjeka. Mrak. Duhovni mrak. Znači, moj zadatak je to. Tvoj zadatak je dar u rukama. Čak smo pričali prije emisije, rekao sam ti šta je to, ti kažeš da već crtaš neke stripove koje imaju veze sa nekim i ratnim temama. Što ima logike. Evo, ja i ti se prvi put srećemo lično. Tražio sam ti podatke da bi znao zašto smo, kako smo povezali. A povezali smo preko Egipta, vidiš, recimo ti imaš Sunce u 15. stepenu vage. 15. stepen vage je stepen Arhangela Mihajla. Ja ću namerno to da ispričam u emisiji, jer neću dirati nikakve privatne lične stvari, ali ovo, znači, imaš Sunce na tom 15. stepenu vage koji je meni stepen Arhangela Mihajla. Po astrologiji 15. stepeni su i kraljevski. To je čist dokaz da ti iz nekog života imaš plave krvi. I pošto ti je Jupiter u Škorpiji, ja verujem da su to skandinavske zemlje. Da si u nekom životu, recimo, negde u Švedskoj ili gore, negde bio neki od onih njihovih kraljeva, ono nešto. Otprilike, znaš. S tim što je to veza, u osnovi je to veza sa Egiptom. E sad, Egipat je u stvari kolevka monoteizma. Mislim da sam možda negde čak i spominjao tu priču. Ljudi nisu kapirali kroz vreme, kad se pogleda vreme rođenja Amenhotepa četvrtog, koji imao zadatak da u stvari razbije kult boga faraona. Jer su faraoni izigrali bogove na zemlji. Kao što sad i mnogi isto vladari, čak i glumci, i pevači, i pevačice izigrao bogove, i futbaleri, kako god, nebitno. Znači, ali je ovo najopasnije kad je na vrhu države. Jer u Egiptu su faraoni bili i sveštenici. Tako da se ono pozivali na Boga i onda je narod morao da bude kinjen, počinjen. Međutim, Amenhotepa IV. Šalju da ubije kult Boga faraona. Znači, faraoni više ne mogu da budu bogovi. I onda ga oni, neki ljudi u tog vremena, preziru. Zato što on normalan, komunicira sa ljudima normalno, ne izigrava Boga, nije nedodirljiv. I čak pravi šale i zezanje na svoj račun, što je nepojmljivo za ono vreme. Isto, ubijaju mu vojsku na granicama, ono kao, on kaže samo sahranite i nikom ne dirate, ne svetite se. Znači, zabranio prinošenje žrtava, krvne osvete i kamenovanje. Ono što kasnije Isus dolazi da zabrani, uslovno, ne je bukvalno da zabrani, nego da kaže Jevrejima da to ne rade. Jer niko nema pravo da nikog ubije i da osudi na smrt. To je samo ono viša sila i okej. E, tako da u stvari, zato je sarkofag Ehnatonov nađen prazan, jer ih je sve izradio. Jer kad Bog šalje odabrane, oni imaju stalni dotok informacija. Zato je Mojsije, u stvari Mojsije, Mojsije Ehnaton. Oni koji malo hoće da čačkaju, a većinom su ljudi nepismeni. Biblijski, u vreme u kojem je živeo Mojsije, je vreme koje se poklapa sa faraonom Amenhotepom IV., a ne sa Ramzesom II. I tu je najveća svetska laža, istorija svetska, ali inače laža. Tako da ih je Amenhotep izradio, jer je sa sobom poveo najelitniju ekipu iz Egipta, koji su verovali u njega, jer on im je rekao, vidite ono sunce, ono je deo božanske vatre. I ono je upravo to Bog, gledano sa zemlje. Ono je Bog. I sad, on im objasnio kako to funkcioniše. Ajmo, evo, da nema sunca. Šta bi se, sve bi nestalo? Ljudi ne znaju da sa sunca ne dolazi samo svetlost kao i toplota. I recimo, ja kad kažem ljudima šta mislite kad bi sad mogo da dotakne sunce ovako direktno gore, je li hladno ili vrelo? Ma kaže, kako ni vrelo, bre, pa viš da izgore smo. Pa rekao, nisi pravo. Sunce, kad bi mogo da ga takneš ovako u trenutku, je hladno. Jer je verovatno u pitanju hladna fusija. Čuvena, čuo se za hladnu fusiju. Najverovatnije da je to ono objašnjenje naučno. I neće da se ugasi. Nikad neće da se ugasi. Nije
vodonik nije helijum. Neće za 3 milijarde godina, ma, to neće. Što govore. Da će ma da... kakvi, pazi, pusti to. Isto, kad čujem budalu, kaže, mesec je veštački dovučen u sistem zemlje. Mesec je zemljino klatno i on vlada umirenjem i rađenjem ljudi na zemlji. I sad čujem neku budalu koja kaže, dok je mesec tu, mi sa zemlje ne možemo da se oslobodimo, mi smo robovi ovde, mi smo zarobljeni na zemlji, ne možemo da možemo u druge zvezdane sisteme. Možeš ti da odeš, ali kad se duhovno uzdigneš, ali dok god si kreten, moraš da buljaš po zemlji. Ne možeš ti da ideš van zemlje, da li si normalno? Da te puste tako neukog, tamo da nešto zezneš, što bi se reklo, na nekom drugom mestu. Znači, planeta Zemlja je u principu čistilište. Zato ja tvrdim, pošto radići regresoterapiju od 92. do 2000. sam ukapirao da se vraćamo zbog kršenja Božje zapovesti. Znači, planeta Zemlja je čistilište, zato se i kaže da smo svi grešni. I ja, koji dolazim s najviših nivoa kroz inkarnacije, koji sam još 2000. javno rekao da sam iz sistema Siriusa, da nisam zemljanin, što bi kažu ludilo, ludci, gde meni Vanja Bulić posle emisije kaže, e bre, nisi trebao da kažeš o ovoj emisiji, misli će narod da si lud. Rekao, super. Pa tako su, tada si budala. Znači, misli, oni koji te gledaju, kaže, vidi ovaj ćelovac, vidi kakav ima uši. Ili razumeš, znači, vidi brada, isto. Znači, on već ima neki problem. Ima gard prema tebi. I ti se taman otarasio nekih budala koji bi mogli da te gnjave, ko zna kako. Ovako, otarasiš se budala. Kaže, on kaže za mene, ja sam budala. Kaže, dobro, jeste, ja sam budala. Normalno, nema problema. Razumeš? E sad, svi ljudi koji imaju veru i ljubav u srcu, oni prepoznaju kodove informacija. Jer oni koji imaju veru i ljubav, oni vide istinu. Oni koji nemaju veru i ljubav, oni ne znaju šta je istina. Oni je ne osjećaju. I to su inače ljudi koji su za mene nebitni. Jer Bog je rekao, neće biti svi spašeni. Ja sam se zanosio mišlju nekad da se sve spase. Čak i sad navijem da se većina spasi, ali postoji teorija po kojoj je samo 10% ljudi na zemlji stvarnih vernika. Oni 90% su. Masa koja talasa. Pojavi se ovaj pa ih vodi na onu stranu, pojavi se onaj drugi pa ih vodi na treću stranu. Malo njih ostaje na pravom putu. I onda, Bože moj, tako da je to, znači, duh ne može da pređe u novo telo, ni duša, bez ono, završi život, pa ako ima i duh i dušu, onda dolazi u novu inkarnaciju, u novo telo. A neki put se zadrži da bude anđeo čuvar nekom svom iz porodice. Bukvalno se ne rodi odmah, nego bukvalno ono, čovjek jednu 20-ak ili 50 godina ili više, on, kao energija, duha te prati. I ti recimo kreneš kao na posao izjutra i bukvalno ti taj neki duh svog, tvog pokojnog nekog dede, babe, nije bitno, pokvari ti auto, da ne kreneš taj dan. I ti se baciš s autom i ne odeš taj dan. A mogo si da stradaš negde sad ima auto. Jer ljudi ne kapiraju znake. Kad recimo ono, nešto ne ide, neće. Nemoj siliti. Znači, iz nekog razloga se dešava nešto što te sprečava da to ne radiš. Nemoj siliti. Lako. Sedi, odmori, dan je dušom, što kažu stari, pa ćeš vidjeti šta daje. A što se tiče smrti, dakle, govorimo samo o fizičkoj smrti, jer rekao si... Energija duha je neuništiva. Da. Energija duha je neuništiva. Znači, čak i ti koji su izgubili dušu, njihov duh postoji, neuništiv je, ali oni hodaju zemljom u mraku. Znači, to je po meni najgora varijanta duhovna. Zato što oni koji pate za fizičkim telom, oni pokušaju da žive kroz nekog. I to je onaj deo gde dolazimo do priče o opsednutosti. Ima puno tih ljudi koji, recimo, čuju glasove. Masa tih ljudi je sad, recimo, na zemlji, koji su se kanalisali sa tim duhovima koji šetaju zemljom. Su poznati kao vidovnjaci, parapsiholozi, iscelitelji, jer imaju te duhove šaptače. Znači, njih vode u stvari ti duhovi bez duše. I ja recimo znam nekih par likova, išao sam zbog nekih mojih prijateljica kod nekih vidovnjaka kao poznatih srbijanskih i u stvari kapiram da imaju veze s duhovima. Da to nije nikakva vidovnjaštvo. Razumeš, jer stvarno, nazovi kao stvarno vidovi čovek, je pitanje šta je. Znači, oni koji dobijaju duhovne slike od viših duhova, viših sila. Recimo, po mom horoskopu,
moj anđeo čuvar je anđeo slika, vizija, snage i moći. I sad znači ja mogu da imam određene slike kao bljeskovi u glavi ili određene vizije, ali imam i snove preko kojih mogu da prepoznam neke stvari, šta sutra u budućnosti. Rekao sam ti zašto sam u stvari, pošto to tvoje sunce na 15 stepeni vage je na tački vere u mom horoskopu. To ti nisam rekao prije emisije, jer meni je tačka vere na 15 stepeni vage. Znači, ja sam od Egipta, kao i Arhanđel Mihajl, kao i ti, vezan za kult sunca, svetla. Znači, mi pripadamo svakom. E sad, ovi koji pripadaju mraku, to je njihov problem. Ali svetlo, to je mrak, nikada ne može pobediti svetlo. Jer je naučno dokazano da i u mraku postoje čestice svetlosti. To što mi ovim očima u mraku ne vidimo, a pitaj mačku ili vidi. Pitaj psa, pitaj konja, pitaj životinje, one vide. Mi ne vidimo. Jer smo mi opterećeni tim zemaljskim... Pomorski svet u dubinama, ok. Jeste, recimo. Pa da, svetle, čak one tamo neke životinice ispod 7-8 km ispod one svetle, imaju svetlo svoje, kao fluorescentne. Pazi, i umjesto da se bavimo zemljom i životom na zemlji, oni sad lete nešto na Mars ili na, ne znam, mesec, što je totalno nebitno i nepotrebno za čovjeka. Znači, čovjek treba da istraži samu planetu Zemlje, da vidi šta sve ima tu, da vidi da li postoji onaj podzemni svijet Agartha. Ja ne verujem ono, pošto si me to već pitao u tim pitanjima, znao sam neke face, nažalost jedna devojka koja je verovala da na polovima postoji rupa gde možda se uđe u utrobu zemlje. Ja ne verujem u tu priču, zato što upravo stvaranje ide kroz to da Bog zgusne energiju, zarotire i pojavi se odbljesak krsta u krugu i pojavi se vatrena kugla koja se hladi posle kosmičkom hladnoćom, pa onda počinje spuštanje vode i svega redom dalje. Znači, ako počnemo od početka, svi na zemlji su vanzemaljci, jer je život donesen na zemlji. Znači, e sad, da li su oni malo se spustili, pa još malo eksperimentisali, to baš ne znam, jer biblijska priča, konkretno, kad neko iz šume posmatra Adama i Evu i kažu, kao da njih dvojica razgovaraju, kaže, ako probaju plodove sa drveta života, bit će, kaže, kao i mi. To ima bukvalno jedna rečenica u Bibliji, koja je vrlo sumnjiva kako je prošlo. Znači, bit će kao i mi, jer Bog se sebi ne obraća u množini. Znači, jer to je to, plodovi sa drveta poznanja života. Plodovi sa drveta života. Jer drvo života, u stvari, možda ta neka priča o genetskim igrama i mučkama, i tu svašta ima. Ja mislim da su Englezi najdalje otišli po tom pitanju i da svašta nešto rade, što će da im se olupa u glavu, jer u stvari ne treba previše čačkati neke stvari koje su već napravljene da budu dobre, ali samo treba se usavršavati, učiti kroz vremena. Jer neko ko je totalni idiot, ti ne možeš napraviš od njega da mu skineš ne znam koje gene, da on bude posle kao genije. Nemo toga ništa. Jer u stvari svi isto treba da prođu kroz svoju sudbinu. I svako ima svoj zadatak. Dobro, ali da li možemo biti nešto drugo u sledećem životu? U smislu... Naprimjer, da li čovjek može da bude životinja? Ne, energija duha čovekog tvori samo telo fizičko čoveka. Znači, tu budističku priču da čovjek može da se rodi kao mačka, koza, zmija, ne veruje. Jer ja od 92. radim regresije i nije niko video, osim jedna žena koja je inače magijski, ona je magijski po meni sumnjiva. Jer je fascinirana negde jednom životinjom koja je magijska, smatra se magijskom, i onda kao nešto hoda i sebe vidi u vodi kao tu životinju. Ona može da ima duh te životinje, jer po psihologiji svi smo potencijalno vezani za duh neke životinje. Razumeš, postoji prost psihotest koji kaže tri životinje koje najviše voliš, evo da prodamo ljudima, neka to testiraju sve redom koje sreću. Znači, iskreno, prva životinja, druga životinja, treća životinja. Zašto prva, zašto druga, zašto treća? I ti kad objasniš zašto želiš da budeš kao, ne znam, tigar, jer recimo ja sam... Žena je zaista psiholog, odgovorio, prva životinja je tigar, zato što sam valjao tigar u kineskom, pa sam iz tog razloga tigar. Neko bi sad rekao, ali je samoljubiva, je Boža. Znači, druga, crni panter, a treća je beli vuk.
I u stvari ta treća životinja, to si zaista ti. Ona koja ti je kao nazovi na zadnje mesto, ne ona koja je prva. To je ono što želiš da budeš. Kao ovo drugu te vide drugi. Znači, meni iz nekog razloga vide kao crnu panteru. Verovatno je to iz nekih ratnih života, jer bukvalno kad sam bio, jer ja znam da sam kroz inkarnacije često bio malo monah, ratnik, mudrac, monah, ratnik, jer u stvari u tom životu u kom sam bio monah, obično sam i uspeo da dođem do neke mudrosti, u nekog otkrića se poznaje, znači što bi rekli da znam zašto sam tu i da ne kukam što sam tu. Jer najgora stvar je kad čovjek ima problema i kuka što je ovde i misli da mu je Bog kriv zbog toga. A ne zahvalan Bogu što je uopšte tu. Kako god da je, da li je bez ruke, bez noge, bez oka, nebitno. Nikad ne pokazuje zahvalnost. Da, e, tako da, kažem, ta treća životinja je beli vuk, kad sam ja u pitanju i onda malo se neki put smeškam zato što vidim puno ljudi nešto na internetu, na Facebooku, gura neke vukove, kao, znaš, oni uopšte ne znaju simboliku vukova. Vukovi nisu zveri. Vukovi su čistači u prirodi. Ali, pošto ja sam rođen u toj godini tigra, kaže Bog, kad čisti zemlju, on šalje tigrove da je očisti. E, iz tog razloga je važna sledeća godina, je sledeća godina godina šestice. I mora biti mnogo mrtvih. Jer je godina šestice. Jer ja sam, recimo, iza 2004. dao neki intervju za Bazar i tamo ovi napisali, ono napisali, kaže, ono, bit će puno mrtvih. I sad, ništa se ne desi, malte ne, veliko, do 20. nekog decembra, 24. decembra, kako veš, zveknu tsunami, izbrisa tamo onaj jedan deo, i onda ovi kaže, ovaj pogodi, kao, znaš. E sad, 2022. godina, od oktobra meseca, ovi koji su astrolozi, kao vole to da gledaju, e sad, da li da to, ja to kažem, neki put, kad neke stvari se najavu naprijed, onda znam da se, recimo, neke sile koje imaju veze sa zemaljskim radnjama, potrude da se to ne desi, ili da se to baš tad desi. Ali, realno, pošto negde krajem oktobra 2022. Mars kreće retrogradno u znaku blizanaca. Retrogradni Mars su karmički dugovi na polju rata i fizičkih obračuna. A plušte tog godina tigra, i to krvoločnog tigra, koji se samo jednom u 36 godina rađa. Znači, sledeća godina je vrlo opasna. A ako bude, trebalo bude neka velika vazdušna bitka. Ona će verovatno da se odvije u tom mesecu, kraja oktobra, novembar, do decembra 2022. I sad ovi zemaljski moćnici koji znaju nešto, a imaju svoje verovatno neke, koji ih upućuju neke stvari, neka se dobro pripreme za zaista ozbiljnu vazdušnu bitku. Jer ko bude pobedio u toj vazdušnoj bitci krajem sledeće godine, je onaj koji je pobednik na planeti Zemlji. Tako da, on ima pravo da sve ostale razoruža. I da ne nosi svaka gnjida oružja. Jer će u nekoj budućnosti, kao što su recimo nekad gore u Norveškoj su smatrali, ako nosiš sakriven nož, znači to je ono za kaznu, znači ubiju te. Znači ako nosiš skriveno oružje, ubiju te. Možda nosiš, okačiš mač, vidi se da imaš mač, nosiš nož. Nož sakriven, već si kažnjen. Tako da, svi ovi koji budu posle toga možda naoružani, mogu vrlo lako biti legalna meta za odstrel. Ko si ti da nosiš oružje? Šta će tebi oružje? Eto, to je ta fora. Dobro, videli smo da se, na primer, kada pominješ oružje u Americi, da je to... Amerika je svako nosi oružje i u javnosti i tako dalje, imaju pravo da nose... Pa da, ali čovjek isto tako u iskušenju da recimo možda ubije i nekog koga ko nije krenuo na njega. Jer gradeći ove regresije sam ukapirao da u stvari ako ubiješ čovjeka bez oružja, neki on grmalj koji će da te pregazi samo nogama, razumeš, ti si ga ubio kao bebu u kolevci i odgovaraš za kršenje šeste Božje zapovesti. Onda se u sledećem životu označen 33 ili 15, što su ubice iz ranijih života, dok su 24 i 42 samoubice iz ranijih života. I to je recimo sad caka vezano za priču o tom žigu zveri, ali sam to već spominjao. Žig zveri nije to ni pelcovanje, ni pravljenje koda da ne možeš da prodaš ništa. Žig zveri je prevezan za šestu Božju zapovest ne ubij, jer čovjek koji postane zver i u stvari koji isto je prema sebi zver, znači sebe ubija, on krši šestu Božju zapovest koja je jedina smrtni greh.
I to je najgora stvar koju čovjek može napraviti. Znači da nekog ubije bez oružja ili da ubije sebe. Jer samo ako neko, zato se kaže, ko se mače laće od mača gine. Znači neko uzme mač, krene na nekog i dobije mača. Dobro, a ako se u toj borbi desi da neko strada, da li taj koji je ubio, da li on onda... Ako je ubio čoveka sa oružjem, ne odgovara ništa. U stvari to je i zvanični zakon zemaljski bio. Znači sad nije takav, jer recimo ono, napadnete neko na kuću, na stan, ti ako ga izudaraš, premlatiš, ti odgovaraš što si ga premlatio. A ne on što te napao na došao ti u kuću. Jer je pravo privatnog vlasništva ukinuto negde 45. kad su oni koji su upadali da otimaju hranu ovom narodu, znači ukinuli pravo privatnog vlasništva. Jer privatno vlasništvo je neprikosnoveno. To ti je ta priča u Americi, znači ko ti upadne na posed privatan, možda ga odstreliš jer ne znaš zašto je došao. I oni to znaju, znači oni koji su normalni, pametni, ne ulaze nigde, a da nisu pozvani. Što kod nas naravno ne važi. Dobro, ali svakog u principu stigne sudbina. Da li je sudbina svima unapred zapisana? Suštinski sudbina je samo ovo što se desilo do sad. Znači ja sam doputovao u Beograd i kod tebe sam na snimanju emisije. To je već sudbina. Sve ono što ide u budućnosti, zavisi od toga kud ćemo ja i ti otići odavde. Razumeš? E sad, predodređenost, zato se rade te prave natalne karte i horoskopi, ti imaš određene predispozicije. Zna se šta ti je isto genetika, šta ti je slabo, iako ti recimo tamo bubrezi, nadbubrezi, železde su ti recimo možda slabe tačke, ili jetra, i ti uzmeš to, pumpaš onako lošom hranom, gaziranim pićima, kofeinom, ti ćeš to da ubiješ i neće živjeti recimo 90 godina, ali će živjeti 60. Skratio se sebe vek. Jer zato se i kaže ko se čuva i Boga čuva. Ne može čovjek da hara. Evo recimo, neki lik je mnogo potencirao na mlad neki dečko, Amerikanac, na tome kako jede samo meso, krka samo meso. Mlad umro čovjek. Pa ne može da jedeš samo meso čovjek. Ako jedeš meso, ne može da jedeš samo meso. Znači moraš malo presečeš, to kažeš. Ne možeš da piješ samo ljutu. Moraš malo i vode da dodaš, da razblažiš neki put. Ja ćeš da izgoriš. Da. A da li kad neko, na primjer, izbegne neku nesreću i kaže, evo, prevario sam sudbinu. U stvari, njemu je sudbina bila da izbegne, a ne da... Pa, nas najviše, dok smo živi, čuvaju dela naša. I ono što činimo kroz vreme. Znači, ako ljudi čine dobra dela, onda ga čuvaju dobri duhovi. Znači, to je to kao upozorenje, kao korak prije nego si zakoračio negde. Zaustavite neko. Ili se pojavi neko ko u fizičkoj dimenziji anđeo čuvar. Mislim da se i to pitanje negde bi ubacio. Video sam to da, što se tiče anđela čuvara, na grčkom, angelos. Hoćeš da vidiš gde je pitanje? Slobodno reći. Znači, na grčkom angelos znači glasnik. Ne znači ono što ljudi u religiji smatruju anđeo, kao anđeli nebeski koji nas čuvaju. Jer čuvari su uglavnom heruvimi. Heruvimi su čuvari, kao ono energetski bodyguard. To su heruvimi. Ali na planeti Zemlji postoji tri grupe anđela čuvara u fizičkoj dimenziji. Jedni čuvaju biljni svet, jedni životinski, i jedna grupa čuva ljudski svet. Međutim, suštinski, svi mi čuvamo sve. Ja pripadam grupi koja čuva ljudski rod. Zato sam poslat kao treće neželjeno dete u porodicu mojih roditelja koji su potomci popova, sveštenika koji su držali manastir Crna Rijeka u Ibarskom Kolašu. I posle nekog popa koji nije moj direktni predak, koji je 1915. ubijen kao sveštenik, niko više nije bio sveštenik. Ali se ta genetika sveštenika provlači i kroz genetiku mog dede, pa genetiku mog oca, pa i na mene. Zoveš čak i na mog brata, koga su htjeli da daju da bude pop, ali otišao studira ekonomiju. Znači, u svakom slučaju, znači, duhovno mi imamo taj zadatak, čuvar. I ja sam poslat u tu porodicu da bi kao beba, iako sam neželjeno dete, rodio se 3. juna, na dan cara Konstantina i carice Jelene sa zadatkom, i onda sam u jesen plačom probudio mog oca, da otvori vrata i da deda uđe i izbaci sač sa žarom, znači unese i sač sa žarom,
I onda se oslobodi ugljen monoksid i oni su se polako gušili. I onda otac kad je otvorio vrata i dreknuo mog dedu, tata, on se nasvestio, pao preko praga. I deda je čuo da je nešto tresnulo, otvorio vrata, ušao, ukapirao šta se dešava. Znaš, tako da sam se ja u stvari, e to je sad stvar vezana za ovo, za misiju. Znači, moj zadatak je čuvanje života na zemlji. Znači, ja sam spaso oca, majku, brata, sestru, kao beba. A kasnije nije se više ni brojalo koliko sam ljudi spasao. Ali hoću ti kažem isto da je to dobra stvar kad spaseš ocu i majici život. Jesi se onda otkupio za ono što su ti dali fizički život. Tako da na taj način duhovno i energetski čovjek postaje stvarno Boži. Znači ono, okej, oni su rodili, ali mene Bog poslao sa zadatkom. Tako da ja u nebeskom smislu zato i potenciram kod neki ljudi koji su u vrci kao ja, o mene niko ne voli. Čovječe, razviješ ljubav prema Bogu, prema nebeskom tvorcu koji te stvorio kao energiju duha. Otac i majka su iz nekog razloga morali da te rode. Jer vrlo često te rode ljudi koji su te ubili u ranijem životu. I to ono gde ima problema u porodicama, ljudi to ne kapiraju. Jer te stvari kad se budu proučile kako treba, više neće biti ubistava u porodicu. Kaže, ubio mamu, ubio tatu, ubio sina. Ne može to da se desi. U budućnosti se to neće dešavati. Ali kad ljudi budu hteli da uče, pošto ne žele da uče. I onda je to problem. Znaš. E sad, pošto si pomenuo te vidovnjake i ostalo, ima mnogo prevaranata. I to moramo da se složimo. I koliko je zapravo zaista oni koji mogu da vide to sve? Vidi, što se tiče darova za određenu oblast, kao što se fudbaler rađa sa darom, tako se u astrologiji konkretno lepo i jasno piše. Astrolog se rađa, ne stvara. Znači, ja ako nemam horoskop rođenog astrologa, ja ne treba tim da se bavim. Tim prije što isto tvrdim, da sudbinama ljudi i ljudima ne treba da se bave drugi ljudi osim broja 9. Zato što broj 9, kad se radi ta numerologija uporadna, kad se sabira, 9 je 9. Znači, ako si ti 2, ja sam 9, ti si 2, ja sam 9. Nema mešanja. Ali ako si ti 2, ja 2, onda smo zajedno 4. I onda je već tu negde kvrc neki problem. Pravimo treći problem koji je kao manifestacija mene i tebe zajedno. Razumeš? Znači, dok u kombinaciji sa devetkom nema nikakvog mešanja. Iz tog razloga devetka može, da tako kažem, da se bavi sudbinom ljudi bez da se energetski meša u sudbinu tog čoveka. Objasniš mu sve. Kažeš mu šta mu je dar, šta treba da mu bude put, čega da se kloni, godine opasne od ovog onog, kad, i ti si završio posao. Ako je sluša, ako ne sluša, džaba si priča. Znači, džaba priča. A dobro, oni traže nekad, osim naravno novca, traže da čovjek uradi nešto, kao ne znam, idi tamo. Pa ima puno ljudi, recimo, imaš toga i na televiziji tih nekih koji izvode razne rituale, čak neke rituale sa krvlju. Jer, pazi, energija krvi je vrlo opasna stvar. Ali rituali su magija. Svaki ritual je magija, osim molitve. Znači, molitva, okadiš prostor, znači, potisneš lošu energiju, znači, to nije nikakav negativan ritual. Ali ako ti uzmeš pa prinosiš žrtve, pa petljaš nešto tog tipa, onda je pitanje ko ti pomaže. Dobri duhovi ili loši duhovi? Jer ako ti pomažu loši duhovi, stradaćeš. Oni ti pomažu neko vreme, pa te posle sačekaju, pa bude plaćanje prevremeno. Ono što ipak znamo, dakle, to je kada se ode pa ti gledaju karte, pa ne znam, nekim u pasulju, kugle i tako dalje, koliko tu može išta da se vidi? Ajde, za karte, to smo i čuli i ostalo, ali za kuglu i za pasulj isto. Sve te takozvane pogađačke tehnike tog tipa imaju određenu podlogu. Nije to baš bez veze, na pamet, da tako kažem. Recimo, evo konkretno tarot karte, ja sam to pričao ranije. Tarot je vezan za duh tarota. I taj ko uči tarot, on mora da zna da će automatski da mu se pojavi neki duh koji će da bude tu kao neko ko utiče na mešanje tih karata i ko utiče na njega podsvesno da tumači na neki način to što izbacio ispred. Jer i dobri ljudi koji su čisti, sa njima se kanališu dobri duhovi.
pa će recimo kroz mene, što kaže jedna devojka koja je gledala neke emisije dok sam je ono radio, radio sam ranije te neke emisije, ono javljanje program, gde ljudi ono jave, da kažu podatke, ja ubacim laptop i onda im vidim kartu natalnu i pričam u neku priču. I sad recimo devojka, njoj otac pokojni i bile ubeđena, sigurna, da dok ja pričam nešto, a pazi, ne pričam uopšte njoj, nije, se ona, nije ona na programu, ali te neke priče koje pričam u trenutku kad je ona to gledala, kao da njen tata njoj govori kroz mene nešto. Ja kažem, pazi, niti znam tvog tatu, niti se tebi obraćam, ali je poent u tome šta ona čuje. Ja sam mnogo puta isto čuo neke ljude da, ja iz tog razloga, recimo kad radim nekom tu priču, pravu, ja volim da je snimim. Znači, snimljen je moj glas, ono što sam ja rekao. Da li je tamo rečeno Aleksandar ili Pera? Još Pera, nije Pera, ja sam rekao Aleksandar. Ajde, pusti snimak. Jer mnogo ljudi iz nekog čudnog razloga neke stvari čuje pogrešno. Da li je to ta njihova duhovna obmana okolo? Ima puno ljudi kojima prosto nije data istina. I oni ne mogu da čuju priču koju sam ja ispričao. Ili je u stvari ni ne ukapiraju, ne prihvate. Jer ljudi ne vole istinu u stvari. Dobro, ali da li ljudi koji vide, da li smeju nekome da kažu kada će i kako umreti? Po mom znanju lično, ja uvijek ljude upozoravam na opasne stvari. Ja ti kažem, recimo, koja je opasna godina. Ja mogu bukvalno, znači, iz horoskopa da tražim i godinu koju ti nećeš izbeći, nego ćeš otići na ispovest. Ali upravo to, ja ću ti je reći kao jednu od opasnih godina. Pa šta ti bude? Možda te Bog pusti još dvije godine dalje. Kao što doktor kaže, ima ti još dva meseca života. A ovaj posle žive još 6 godina. Znači, to je ono bez veze. Programiranje. Zato je rečeno, svakom će biti po veri njegovoj. Jer ja lično se zaista smrti ne bojim i vrlo često, iako sam realno, relativno ispod 60, za godinu dana, ja lično nemam straha od tog kraja. Znači, uopšte nemam straha od tog kraja. Znači, kad bude bilo, jer Bog je rekao, budi spreman, svakog trena mogu doći po tebe. Ja sam uvijek svakog trena spreman. Tako da ne mogu biti nespreman. Ne mogu reći, e, što me iznenadi? Postavi mi još 2 meseca da se ispozdravljam sa familijom, da odem ovde. Nisam bio na more 2 godine, 3, da odem malo da se oladim u slanoj vodi. Da pozavršavam. Pa da, da, ili da, da još nešto, ne može. Jer lepo stari kažu, pa niko nije sve završio. Pa ni kraljevi ne mogu da završe sve. Iako su na neko važno, moćno mesto, pa nisu uspeli da završe. A kamo li mi, ono, kao sitniji, uslovno rečeno, u tom zemaljskom smislu. Da, ali kada se kaže nekome, šta to izaziva kod ljudi, ako se desi da taj neko pa, kaže, pazi, kod pametnog čoveka, umrećeš te i te godine. Ne, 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 pazi, zato ti kažem, znači, to se nikad ne kaže tako. Realno. Znači, zato što ga tako programiraš. Ako bi ja bukvalno bubno reći, rekao, u 55. si mrtav. On će da se isprogramira i da umre u 55. Ali ja kažem, ako si, ako pušiš, piješ, ne znam, drogiraš se, 55. teško, brate, preživiš. I sad, pazi, on igra na tu kartu. On kaže, ja znam, ja sam toliko otrovan da ja, znaš, ali ja kažem, ajde, batali cigare, nemoj da piješ gazirano, nemoj da jedeš meso, bilo bi idealno da ne jedemo meso, jer masa ljudi, znaš, ima tu podeljena mišljenja, ali to je njihova stvar, svako ima pravo da ne jede ili nešto da jede. Ali je poenta da u stvari živimo što je moguće zdravije i u duhovnom smislu. Jer ako ti se hraniš isto kao nazovi zdravo, a sediš pa si za laptopom ili na mobilnom telefonu, to ti je taj sedalački problem života. Znači, masa ljudi sedi za stolom, radi nešto za kompjuterom, dođe kući, ruča, legne, ispruži se, zaspi punog stomaka, što je vrlo nezdravo, isto. Može da odmori 10 minuta, ali da ustane i da žeta, ili da radi nešto. E, to je način na koji sam i ja sebi malo napravio problem, pa je počeo malo šećer da mi skače povremeno, ali sam isto ukapirao da je belo brašno katastrofa. Beli hleb, ovako diže šećer. Ne pojedem beli hleb, nema nikakvog skakanja šećera. Znači, bukvalno. E sad, da živim u neznanju,
Ja bi ono, pošto taj beli hleb lepo kad čim izađe iz pekara, znaš kako miriše, znači ono, u oči bi ga neki gurali, ne samo usta, ali je katastrofa. Znači šećer samo tako skače. Znači, nevrovatno. I upravo to kretanje. Tako da ja, koji sam latentni tip dijabetesa 2, šetnja, nema belog, ovog belog brašna, u stvari testenina generalno, jer to je sve to, krompira, idemo, zaživ. Jer recimo Rusi kažu da je do 9 granica šećera. Ja s obzirom da imam Marsa u biku. Ja kad mi je šećer recimo 4,3, ja ovako se stresem, toliko sam gladan. Znači, za mene nije šećer 6. Za mene je sad kad sam gladan 6,5, 6,7. Ja sam gladan, ja moram da jedem nešto. Jer to je sad stvarno mašine. Ne može svako, znaš, da li je 2000 kubika ili je 1200, razumiješ, znači, ne vredi. Jer to je u stvari problem. Jer baš taj uticaj bika najviše i donosi probleme sa šećerom. Za one koji znaju astrologiju, znači, jer bik je znak koji vlada pankreasom, dvanaestopalačnim crevom, debelim crevom. Znači, delom malo, pošto je to, pankreas se izlučuje od dvanaestopalačnog creva, znači, i malo dodiruje gore i jetruča. Znači, to ako zaznemo laboratoriju organizma, propali smo. Zato je bitno, znači, kretanje, vazduh. Ja to kažem isto za ove koji se drogiraju. Kad bi znali kakva je droga kiseonik zdrava, nikad se ne bi drogirali. Samo bi forsirali ono, i ubrzano disanje ako treba, ili šetanje po prirodi gde ima puno kiseonika. E sad misli zašto smo u stvari planetarno zaglupili. Kažu da je posle Drugog svetskog rata procenat kiseonika bio preko 30% u vazduhu, a da je sad negde ispod 17%. Što znači da smo mi zatupili skroz. Jer višak kiseonika u kori velikog mozga daje super genijalca. Znači, ko ima višak kiseonika u kori velikog mozga, znači, funkcioniše mu mozak samo tako, super gen. Ko nema, on to je ono kao, a, šta, gde, ma ja, ne mogu, ja, ne. E, to su ti elementi bezvoljnosti. Jer kaže, anksiozan, nema kiseonika u mozgu. Ništa drugo. Depresivan, isto, nema kiseonika u mozgu. To su ti osnovi za pojavu nekih, kao nazovi, bolesti, koje nisu bolesti. A da li postoje raj i pakao? Po meni da, ali ne u tom smislu kao religijskom. Ovi kažu da je pakao vatra u koju te bacaju ako nisi dobar, jer pazi čovjek, pazi u pakao, ide ovaj što krši sedmu Božju zapovest, znači nije pravilno, što nije tačno. Znači, pakao je podzemni mrak. Znači, čovjek koji je tri puta ponovio grešku ubistva ili samoubistva kroz inkarnacije, jer to je ona priča zašto se kaže Bog tri puta oprašta. Znači, čovjek bude ubica. Bog je, ono, milostiv, pusti ga da se ponovo rodi. Da popravi to, i vrlo je bitno da zna da je bio ubica, da opet ne ubija, da se ne juri u rat. Znači, ako se desi da opet nekog ubija, okej, imaš dva minusa. Bog te pusti još jedno. Ako treći minus napraviš, e, to je taj žig zveri. Postaješ 6, 6, 6. E, i onda tvoj duh se spušta, znači ti realno takav nema dušu, znači duh takvog se spušta posle smrti na mračne nivoje. Znači idu ispod, ja to kažem onako simbolično, zamislite te neko spusti 200 spratova pod zemlju, zatvori jedan mračan ugao kao, ja to kažem, vertikalni mrtvački sanduk, imaš svest o postojanju, znaš da je život vani, i mnogo više toga znaš, znači, jer čovek, to je duh van tela, sve zna. Znači, čovek u fizičkom telu ne zna ništa skoro, ali kad pređe u energiju duha, onda sve zna, kapira, vidi. Jer vidi u čemu je grešio, vidi šta su mu ovi iz porodice mislili i radili dok je bio živ među njima. Razumeš? Znači, osjećaj hladnoće i jeze i totalnog mraka. Znači, pazi, kad ništa nema, totalni mrak. I šta je onda njegova suština? Ništa to. Ostaješ u večnosti mraka. E, to je pakao. Jer energija duha van tela, ni nuklearna eksplozija, ne može ništa. A kamo li tamo neka vatra u paklu? Pazi sad, krčkaš se sve vreme. I ovi te kao nešto đavoli, oni crni, kao bockaju te onim trozupce. A ovi te krčkaju. Pa čekaj, koliko god te krčkaju, skrčkali bi te odmah.
ali poenta u tome što duh ne može da se krčka. Jer i tamo gde je bio nuklearni bljesak, on je rasturio telo, ali duh je ostao duh. Znači, on ima oblik. I drži se u komadu, što bi se... Da, da, nije materijalan da može da se... A što se tiče tog gore na nebu, znači, duhovi koji su čisti borove na nebu i bukvalno izgleda kao da stoje na nevidljivoj sferi, znači, to je ta energija, pojam energije. Znači, duh ima svoju energiju i on stoji na energiji na opni neba, ja tako zovem, na opni neba, i duhovi borove iznad vode, ne borove iznad kopa. Tako da, kad budeš završio, pa budeš otišao gore, da čekaš novu inkarnaciju, znači, stojiš i gledaš vodu dole. I vidiš sebe u svom energetskom obliku. Ja, recimo, bukvalno, znači, ove stvari ti pričam iz iskustva, ono što je doživljeno kroz procese koje ja radim. Jer, recimo, Jovan Bogoslov kaže u Apokalipsi, kaže, i anđeo me u duhu diže na nebo i pokaza mi šta će da bude. Znači, ja kad ti radim regresiju, to je taj proces viđenja ranije života, ja ti prvo radim potpunu katarzu čišćenja stresova, strahova, trauma, plača, bola, grča, bude ljudi koji vide da su pod magijom. Znači, zamisli, oči su ti zatvorene i vidiš slike, vidiš da ti neko nešto radi iza leđa. Znači, ili, recimo, događaj koji nisi prisustvo, znači, događaj koji ima veze s tobom, i ako duhovne sile su ti naklonjene, da tako kažem, ti možda vidiš događaj koji nisi prisustvo. Kao što ovi ljudi vide kojim radi magiju, čim se otkrije tajna, jer najveći broj tih magijskih rituala i uticaja ima veze sa tajnom. Ti, znači, ne znaš da ti je neko nešto petljao. Kad otkriješ tajnu, puca magije. Znači, nestaje magija. E, ja recimo nisam znao da to mogu tako nešto da radim, ali 94. kad sam se vratio sa Svete Gore, počeo se da mi se pojavljuju ti koji imaju neki problema tog tipa magijskog i problema opsednutosti. Jer ima puno ljudi koji imaju duhove u sebi. Znači, puno ljudi. Jer, kaže, kad običan čovjek poželi da bude uspešan, poznan, slavan i bogat, prvi koji mu priđu da mu pomognu su demoni. To su ti duhovi koji se nisu smirili. Pa vam onda šapuću, e, idi ti danas u emisiju kod Aleksandra, pa ćeš posle emisije da se sretneš sa Perom, on radi u opštini to i to, pa će onda ti namesti ovo. Znači, to je bukvalno šta tači. I onda te nameste na kraju da platiš. A platiš glavom. Jer puno ljudi je uspelo zahvaljujući tim magijskim stvarima. Dobro, znači ti si video si... Jesi pomenuo u jednoj emisiji prethodnoj da anđeli postoje fizički? Pa rekao sam ti. Da, ali ako ću te pitam, ti si to video sve. Znači, koliki su oni? Kako izgledaju? Da li je to kao što je prikazano na ikonama? Da nisi, pazi, upravo to nisi ukapirao. Znači, angelos na grčkom je glasnik. Znači, ako bi tako vokalizovali, glasnici su samo ljudi koji su Merkurovi ljudi. Jer Merkur je planeta koja je najbliža Suncu i oni prenose informacije od Sunca ka ostalima. To su glasnici. Ali heruvimi su kao anđeli čuvari u fizičkoj dimenziji. I oni izgledaju kao ti i ja. Možda si i ti jedan od njih. Često ljudi ne znaju. A znaš kako to prepoznaš? Znaš ko su stvarni anđeli čuvari? Svi oni koji su u stanju da rizikuju svoj život da bi spasli tvoj. Jer je to test koji je nenameran. Jer prosto ljudi, ti koji su prirodno sa tim nagonom, oni skaču vodu, vatru, vade, bilo koga. Jer dok sam se zabavio sa mojom bivšom dragom ženom, ona kaže u jednom trenutku, jel bi ti umro za mene? I ja umrem od smeha, razumeš? Rekao, pa, rekao, mila moja, to ti, rekao, ništa ne znači. Ja bi umro za prolaznika. Jer je to program anđela čuvara. Jer, recimo, anđeli čuvari koji čuvaju životinski sve. Verovatno si gledao gde spašavaju životinje u nekim nemogućim uslovima. Jer oni čuvaju taj životinski sve. I njemu je ta životinja kao i čovek drugi. Znači, njemu ta životinja nije manje važna od čoveka. Čak mu je u stvari važnija možda od nekog čoveka. To je kad on neki ljudi kažu, što više poznajem ove ljude, sve više volim životinje. Znaš, to su ti kao anđeli čuvari. I ovi što čuvaju prirodu, šume, ovi sad recimo, ove štetočine nam posekoše šume, sva što nam rade. Ja sam
mislim da sam baš i na vašem kanalu to rekao davno, na planeti Zemlji postoji sukob dve vanzemaljske civilizacije. Ja lično sam ubeđen da je jedna iz sistema Siriusa, to smo mi koji favorizuju prirodu, zdrav život, čistu vodu, nezagađenu sredinu, bez ratova, ratujemo samo ako moramo. Znači, kad nas pritaraju za zid, kad moramo da čuvamo žene, decu i nejake, znači, tad ratujemo, ne ratujemo prije toga. Mi nismo plaćenici ratnici. Mi smo oni koji čiste, kad nešto ne valja čiste, nismo plaćeni za to. A plaćeni ratnici su nula od ratnika. To su njine. Znači, sad sam zastao zato što ti gledaš u pitanja, pa kao ono, možda širim priču. Konkretno sam teo da te pitam, dakle, vezano za anđele i ostalo, kao što si video i rekao. U fizičkoj dimenziji, znači, to je grupacija. Znači, mi čuvamo, u fizičkoj dimenziji čuvamo ljude. Znači, to je program. Dobro, znači ti si u stvari jedan od njih. Reci, ako tako gledaš. S tim što sam ja po hijerarhiji blizu Arhanđela. Jer ja, recimo, ne volim u sebi to. Vidim da se jednom prilikom na neki komentar moj, da ne volim da uzmem oružje, jer kad sam sa oružjem, onda sam mnogo opasan. Znači, s tim što ja pripadam redu starih ratnika. Znači, mač, ja kažem, nemoj mač da mi stavljaš u ruke, molim te Bože, nemoj mač da mi stavljaš u ruke. Ja sam ti objasnio kako u stvari ratnici u ono vreme, kad je bilo samo mač na mač, kako prođu kroz onu hordu koja je sva naoružana i kako poubijaju ko zna koliko. Tako što je nama usporeno vreme. I sad, upravo to, idu tri mača i koplje na tebe i ti sva tri skratiš za glavu. Ili zabodeš u stomak ili prođeš ispod i posečeš ko zna gde, kuda je. Jer mi imamo vremena više nego ovi obični ratnici. Jer je to usporeno vreme. To je ono što si mi pričao pre emisije, da? Jeste. Da kad se ulazi u bitku, da onaj ko je, dakle, ko ima tu energiju, jeste. Da vreme da on onda može da saseče. Jeste. U tim ratovima on može trojicu da iseče dok... Možda trojicu, on prođe kroz celu onu masu na kraju, znaš, kad ide horda na hordu, znači on prođe kroz onu masu, pa se onda vrati da ove što su bili pored, ko je preživeo da umlati. Jer to je tako ratovano, ali što je totalno bez veze. Znači, jer svi ti ratovi moraju da stanu. Dosta je bilo ratova tog tipa, znači. Sad trenutno se ratuje drugačije. U stvari, tu je sad poenta jedne drugačije nevidljive borbe. Jer u stvari ta nevidljiva borba je najvažnija. I to je veza sa tim nevidljivim duhovima isto. Jer puno ljudi koji su bili recimo 90-ih na frontu, ono 90-ih kad se ratovalo, je bukvalno tvrdilo da vidi da duh pređe iz jednog rova, pretrči u drugi rov. Znači, zamisli, u Bosni, kao ovi Hrvati na jednoj strani, muslimani ili Srbi na drugoj strani, i kao pucaju se međusobno. I sa ljudi koji imaju dar da vide duhove, vide kako duh trči iz ovog rova u onaj rov. I odande dolazi opet u ovaj rov. Jer ti duhovi nesmireni, u stvari, oni ljude teraju na mržnju i osvetu. Jer kad bi mi mogli da prihvatimo da se više ne kanališemo sa duhovima koji se recimo od Jasenovca nisu smirili. Jer ljudi to ne mogu da shvate, znači da tamo postoji možda cijela horda duhova koji se nisu pomirili sa svojim krajem života na taj način. Jer su bili duhovno neosvešćeni, nisu shvatili da mogu da budu žrtve rata, da stradaju i da kažu dobro, okej, ubili me, ustaše ili nema veze, ko, vojska neka, razumeš? Poginuo, zaleteo se u banderu, nisam bio pijan, i idemo dalje, idemo, ne da se zadržim na tom mestu gde sam poginuo, jer je to problem tih duhova. Zato se čitaju opela, zato se moli za dušu ili za upokojenje takvih, da se upokojenje u stvari traženje mira, ne ono kao da ga sahranim. Džaba smo ga mi sahranili kad mu duh šeta okolo. E, tu je važno, znači, da ti ljudi koji su sveštenici, koji znaju koje se molitve čitaju za upokojenje, jer tu su ipak posebne neke molitve, da to rade kako treba. Jer to ne može svako da radi. Znači, i zato imamo armiju duhova koji šete oko. Zato ovi sad hoće da
smanje broj stanovnika na planeti Zemlji. Jer ne znaju kako da ih prehrane. Jer kao ono frka, kako prehraniti 7 milijarde ljudi? Pa ništa ako ne znaju da naprave hranu. Nek pomru vladi. Sve civilizacije su propale kad su napravili megapolis. Evo, pogledaj sad ovo. Znači, pogledaj ovo. Ovo. Ja ne znam kome je to lepo. Meni je to kao da su se igrala deca nezrela i pravila tako te neke kule od karata, jer to će sve da bude prazno. Sve će da bude prazno. Jer je to beživotno. Znači, samo nekoliko dana u kriznim situacijama tipa ekstremne vrućine ili ekstremne hladnoće, masa gradova će moći da budu mrtvi. I iz tog razloga su civilizacije, kad su se prenaselile, propale. Znači, pametni su oni koji su daleko u prirodi, koji znaju šta se jede tamo u prirodi, čak i da ne sade ništa, da ne okopavaju, da nemaju baštu koja što imam, znači, nego prosto u prirodi da nađu hranu. Jer u stvari čovjek kad živi sa mirom, njemu ne treba ni mnogo fizičke hrane. Kao što recimo ovi meditanti, oni žive, oni se hrane energijom svetla, sunca. Ali oni nemaju, ja to kažem sad da se zezam, nemaju ženu koja ga nervira, dete koja ga isto ne traži i ovo ono. Znači, ova dimenzija nas jede. Znači, te neke obaveze svakodnevne jedu čovek i čovek mora da jede nešto da bi energetski to izdržao. A ovi koji meditiraju, koji nemaju ženu, decu, zato su ti životi u stvari u kojem je neko otišao da bude kao pustinjak. Ono, duhovno, duhom se bogatiš. A ovo kad imamo porodicu i decu, to je već ono, ozbiljna obaveza koja te isto ometa na tom duhovnom putu na neki način. A da li se može napakostiti nekome crnom magijom? Ako taj još veruje u Boga, da li može da mu se nanese šteta? Ja lično iz prakse ti tvrdim da ljudi koji su jaki u veri, znači jak čovjek u veri je nepokolebiv i čist, da mu magija ne može ništa. Ja ti tvrdim da meni, ko zna koliko njih radi magiju, da ima onih koji, evo recimo, to sam htio isto da ti kažem, to sam prije počeo kad sam ono prekinuo, nekome od njih ometa. Znači, postoje ti ljudi koji kao meditiraju i kao energije duhova izleću iz tela. I koji bukvalno te napadnu sa tendencijom da svojom energijom duha uđu u tvoje telo i da možda zaustave rad tvojeg srca. Jer je to ta stvar vezana za problem sa energijama. Znači, u zadnjih par godina, pošto sam ja 3,5 godine bio totalni biljojed, znači ništa nisam jeo, ni sir, ni kajmak, ni mleko, ni jaja, ništa. Znači, i to me u stvari dovelo u jedan problem. Previše sam se očistio i bio sam previše čisti i pre toga sam mnogima smetao da ne mogu očima da me vide, ali to je posebno bolo oči tim nekim negativcima. I recimo, pazi, ja osetim da mi u trenutku slabosti, zato što sam se borio da majku od moje drage zadržim u životu, koja mislim da je umrla zato što je pogrešno lečena. I onda sam, ono, oskrnavio sam svoju energiju, jer ja zato ne radim ništa kad nisam raspoložen i kad nisam odmoran. Jer je to sukob sa ozbiljnim, bestelesnim silama. Ja osjećam da mi energija duha ulazi u celu polovinu tela, da se gura kao u mene. Ja ono, trgnem se i ustanem, razumem, slonim se. Jer taj duh koji je nečiji duh koji sedi, recimo, ne znam, u Beogradu sedi i meditira i vizualizira mene i pokušava da dođe do mene. On pokušava da uđe u mene. I ja, recimo, to osetim. Ali ja nemam strah od smrti, znam šta je to. Neko ko je slab i ko ima strah od smrti, može na taj način da umre. I vrlo verovatno na taj način doživi srčani ili moždani udar i ono, posle možda ovi ga još malo pogrešno leče i dokusure. Znači, ja sam to u zadnjih par godina, da te ne slažem, bar jednu 3 puta ili 4 puta doživa. I u stvari, tek mi je tad bilo jasno, znači to prvi put, nisam znao šta mi se dešava. Ali mi je sad jasno, znači, ono, tako pokušavat će, jer ja znam zašto ovaj to rade, zato što mnogi crni, ja kad otkrijem nekog da se bavi magijom, on je za 2 meseca od 2 godine neispovest.
jer ja sam po danu rođenja 3.6.62. znači 999. A plus što pripadam redu ljudi koji su uslovno rečeno osvešćeni, plus duhovno vođeni, jer mnoge stvari koje radim, ja realno ni ne znam da ih radim. To je recimo jako fasciniralo jednu ženu koja se bavi nekom vrstom lečenja preko frekvencija, zato što ja u stvari radim te neke stvari i na nesvesnom nivou. Ja recimo dok spavam, moj duh negde ratuje. Ili recimo ako imaju razloga da me povuku, ja zaspim na kratko, u podne zaspim na kratko, duh izađe iz tela, nešto mi odrade, vratim se, dobijem neku poruku. Jer ljudi to ne kapiraju da tako funkcioniš. Da li ti vidiš to? Znači, gde tvoj duh odlazi i šta radi? Ne, ja ne vidim to. Meni se recimo samo dešavalo da dođem na neko mesto i da mi je poznat prostor. Negde 90. i, da te ne slažem koja je bila to, 92. treća godina, četvrta, druga možda, bila je neka žena, ja mislim da je bila ime Nada, koja je, evo, možda će žena gledati ovu emisiju, koja je važila za vidovitu ženu. I moja neka komšinica koja se bavila astrologijom, ali ja sam recimo tada izradu horoskopa naplaćivao ni 10 maraka, ona je naplaćivala 100 maraka, žena. A ja njoj na ulici na pamet uradim horoskop. Ona kaže, ne mogu da verujem, kako to znaš? Pa rekao, tako. A ona uzme, nacrta kartu, pa dva dana proučava, pa ti dođeš, sedneš i ispričati priču, ali ti uzme 100 maraka. Ja ni 7, 8, ne znam nija koliko je bilo, 4, 5, jer u ono vreme inflacije 92. ne znam koliko je bilo to, možda je bilo i marka. Znači, zavisi koliko dinara je taj dan bilo. Da, ono, 100 milijardi kao dinara. Nego, hoću ti kažem, ona meni kaže, Jovan Božo, 100% vidovita žena. Rekao, daj, molim te broj telefona, jer ja, pazi, ja volim da upoznam ljude koji imaju neki darova. Ja sam i prošle godine bio do jednog lika koji je nešto, ima neke sposobnosti, ima neki specifičan zapis na čelu, ali po meni, iz nekog razloga, ima neki problem, ima problem sa alkoholom 100%, možda će gledati ovu emisiju, ali ima problem sa alkoholom, on se do uveče napio i zaspao za stolom čovjek, i ja otišao. I on me posle zvao da mi se izvini. Rekao, ali pazi, to isto može bude demonski napad na njega, da mu ne daju da radi neke stvari. Jer, pazi, sad ja i ti sedimo, ja nisam ni liznuo vodu, ti si, recimo, možda već popio celu čašu. A ni ne znaš, možda ti ni ne treba, ali prosto refleksno radiš nešto. I ja sam, recimo, taj njegov problem sagledao kao problem prije ovaj, da ga demoni napadaju, da mu ne daju da pomaže mnogo ljudima. Jer taj lik zna nešto, jer on, pazi, po linijima na čelu ima nešto što ja zovem zapis Jovana Krstitelja. Ja sam to, kad sam ga video, rekao, ja sam hteo da te vidim ovako. I to, rekao, što vidim, mi je znak da hoću sa tobom da nešto pričam, da razmenim informacije, možda treba ti meni nešto da kažeš isto, jer ja nisam sujetni magarac koji neće da saslušao tebe. Možda se tebi sad pojavlju, možda tebi, iako je možda crn neki duh, kaže sad, e, znaš šta, Božidar ima problema sa mikrocirkulacijom i nervnim završecima u nogama, ja to kažem javno, jer je to vodolija u meni iz ranijih života. Imam Saturnu vodoliju. I meni je to loša stvar. Posebno kad sedim i kad ne radim i kad ne hodam puno, gotovo. Znači, odmah se aktivira problem. Jer ljudi ne shvataju, držeš ruku ovako, zaveju, posle 15 dana ne možeš da ispraviš ruku. To ti je okoštavanje, zlobova, svega. Razumeš? Prosto, sve objašnjeno. Suštinski sve vezano za te energije. I ovo je vreme u kojem je upravo to, taj energetski rat ili duhovni rat mora da pobedi, u stvari. Dobro, ali samo da se vratimo još na tu crnu magiju, ako... Čovek koji je čisti, koji veruje, njemu magija ne može ništa. Ja sam ukapirao da te ljude kojima sam ja radio procese, gde vide da im neko radi, radnju, znaš kako se zaprepaste ljudi? Pazi, on dođe na regresiju, dođe da vidi prethodni život. Međutim, on prije nego uđe u to, ako ima neki problem tog tipa, on prvo vidi to. Znači, pazi, zatvorenih očiju vidiš slike. I ja kažem, molim te, samo pričaj priču. Jer ljudi se zaprepaste. Kaže, šta je ovo? Kaže, pričaj šta vidiš. Ja to snimim. Ja imam te snimljene prilično tih priča i procentualno uopšte nije veliki broj ljudi. Jer masa ljudi je pod sugestijom da je pod magijom. Pazi, čovjek mi kaže, ja sam pod magijom.
kojom magijom ti si pod prokladstvom porodični, brat. Preci ti brljali, ti isto zabrljao u ranijem životu i rođen u toj porodici po prokladstvu i naravno da ti ne ide ništa. Kaže, ne ide mi ništa. Pa ti ne radiš ono što treba da radiš. Kako da ti ide? Tebi je vladar desetog polja, koje je polje karijere, posla, poslovnog uspeha, mesec u blizancima, radiš komunikaciju ili nešto u oblasti komunikacije. Pa mora da ti ide. Ne može da ti ne ide. Razumeš kao šta, kako da je... Znaš, čak i da uzmeš pa da kopaš sa tim rukama, opet bi ti i to išlo. Da sadiš tamo nešto. Nema veze. Ali po tom horoskopu tebi je ovaj zadatak duhovni i učiteljski na neki način. Znači, jer ti ono što budeš znao, ti možeš da preneseš kao znanje ljudi. Znači, ti ćeš to raditi. Jer ti je to pomaga. U svakom slučaju, znači, magija ulazi kroz poroke u ljude. I kroz njihove rupe u sistemu. Znači, rade nešto pogrešno, naopako, i preko toga im se radi magija. Čovjek koji ne radi ništa pogrešno, nema problema sa magijom. A da li se onda nema radi? Problema ni sa demonima seksa i erosa, pazi. Danas je najveći broj ove civilizacije pod udarom demona seksa i erosa. Ja sam, recimo, to još dok sam radio Nadi kao spasalac, ukapirao zašto sam nezadovoljan. Pazi, Nadi, biti spasalac baja. Što ja kažem, devojke te same napadaju, ne moraš ništa da im se odvaraš. Ali sam se pitao što sam nezadovoljan. Pa nezadovoljan sam zato što to, zato što su to bile samo erotske veze seksualne. Nije bila ljubav, toplina, ona prava, razumeš? Nego ono, ajmo, ko da se potučemo. To nije ljubav. Znači, masa ljudi ima taj problem. Zato se pojavljuju bolesti, jer kroz takve odnose se pojavljuju bolesti. Znaš, kad devojka kaže, dok vodiš ljubav sa njom u seksu, kaže, ubij me, molim te. Pa si, ubij me, čim da te ubije? Vodi ljubav s tobom, ubij me, molim te. Znači, ona je poremećena. Nije ni u pameti. U stvari ima problema s demonima seksa i erosa. I onda kaže, rak grlića materice, ne znam, rak debelog creva, zato što voli malo ovamo, malo onamo, i onda problem. Jer to su bolesti koje se zbog takvih stvari pojavljaju. Jer to razaranje, to nije vođenje ljubavi, to je ono, nađe neko koje stvarno ubije ili ubija. I takvi često su ljudi, neki koji ono, znaš, non stop samo nešto menje i prlje i brlje. Znači, to nije zdravo. Da li taj koji dođe kod nekog i kaže, hoću da bacim crnu magiju na tog, plati, to kao neko izvede, taj neko, i ne uspe. Da li se navlači onda kontra na ono koje je platio ili na tog koje je plaćen da baci crnu magiju? Čeka, a šta ne uspe? Znači, pazi. Pa ne uspemo, na primer, da... Sad si me podsjetio na jednu priču. Devojka koja je rađena operacija na stomaku, na dva mesta, sečena, vidi da je žena od tipa s kojim je ona bila u vezi odnela fotografiju njenu kod tipa koji je crni mag. I koji je za određen ritual na ta dva mesta sabo nože i ona je zaista na tim mestima imala posekotine operacije. Jer ta žena od tog lika je platila. Ovo je rekao, kaže, ali ovo će da košta. Kaže, pare nisu problem. Kaže, bukvalno čujem, kaže, ova kaže, pare nisu problem. I ova kuka, jer u stvari u takvim procesima, kad ljudi tako nešto otkriju, to je jako burno. Znači, ona plače. Ne može da veruje što je se desilo. Ali to je ono, opet priča o karmi, nije slučajno, jer ta je kroz više života stradala zato što je imala neke brljotine od ranije. Znaš, jer niko slučajno ne strada. Niko slučajno ne dobije dete sa posebnim potrebama. Znači, nigde se slučajno ne pojavi takvo dete, jer to dete isto ima zadatak, misiju u toj porodici. Znači, sve to ima objašnjenje. Znači, a najveći broj stvari tih zaista, jer ja tvrdim da ima veze sa prethodnim životima, ali ima veze i sa porodičnim prokletstvima. Jer puno tih stvari uopšte nisu magijske. Masa ljudi misli da je pod magijom. Nije pod kakvom magijom. Recimo, zašto žena koja mnogo voli pare vidi da je rađena magija, ciganska magija sa zlatom? Zato što mnogo voli pare. I ona sama ne može da se oslobodi te magije, jer iako vidi to što je rađeno, ona i dalje voli pare. I hoće pare. I ona je podložna magiji novca.
I njoj uvijek preko novca mogu da urade svašta, jer tu postoje neke likovi isto koji ti ubace novčanice, nešto ovako, ili ne znam kako ih saviju, pa ti daju, pa ti posle ne znam koliko vremena ne možeš da zaradiš nikakvu lovu. To rade ljudi. Kao ispremeštaju ih, znaš, ne slože ih ovako. Ja sam se pitao isto ranije, zašto ja volim taj neki red? Uvijek ono slažem glavu na glavu i u stvari ne gledam cifre, nego gledam glave novčanica, ono kao, ne gledam da li je to 1000 dinara ili 500, nego ono koja glava na onom. I bukvalno slažem ono kao glavu iza glave. A neki ljudi koji to petljaju sa tim magijskim forama i da bi zarađivali novac, oni nešto kao pola okreću ovako, pola onako, ne mogu da se setim, davno mi je to pričala neka žena koja kao ono pravi lovu, razumeš, i obavezno veruje da kad stavi tako pare, da joj dođu posle neke kopare. Eto recimo, eto ja, kaže, svakom će biti po veri njegovoj. Ona veruje i tako je ispod. Pa da, eto, taj ko zaista veruje, njemu ni ta magija ne može ništa, ali da li onda taj ko je bacio magiju... Ja zaista verujem i kogod mi radi magiju. Ili ja koga otkrijem preko tih procesa, da je radio neku magiju da bude ubijen. Taj je mrtav za 2 meseca do 2 godine. Jer nema tu potpisa, neki poznati lik koji se predstavlja kao beli mag, on kaže, postoji pakt između belih i crnih magova da su potpisali da ne napadaju jedan drugu. Pa čekaj, gde meni može crni mag da bude prijatelj? Pa ja sam poslao da ga pošaljem u rak, da ne bude više na svetlu dana. Ja kao beli mag, da potpišem sa tamo nekim pakt, on ne napada. Pa dobro, on kaže da se oni kao ne meše jedni drugima u posao. Jel? Pa čekaj, šta je zadatak? Pa naravno da je rat. Pa to je rat između belih i crnih. Znači, crni će nestati svi. A isto sudi se po delima i plodovima čovekovim. Vrlo lako je prepoznati bele od crnih. Jer, kada apostoli pitaju Isusa kako, kaže, da sudimo o prorocima, pa kaže, kao običnim ljudima, po delima i plodovima njihovim. Jer plodovi naši su deca naša. Ako su naša deca dobra deca, dobri ljudi, onda smo i mi dobri. Ali ako su naša deca loši ljudi i zli ljudi, onda je to dokaz da i ni mi nismo dobri. Možda mi nešto glumimo da smo dobri. Jer je to dobri ljudi, dobro seme. Ti si rekao da se od magije štiti jakom verom, a koliko je moguće da neko nekog urekne i onda da nekom krene nizbrdo sve u životu, samo zato što je neko urekne? Pa vidi, postoje ljudi koji imaju slabu auru. I upravo to slabu veru. I sad prođe pored ne... Recimo, ja znam više tih žena koje kažu, ja znam da imam ja zle oči, uroki oči. Kao fazonu, ako te pogledam, kao ono, znaš, da mi se nešto ne sviđa u tom trenutku, ja sam ti kao, ti me bacila urok, kao to ono neko loše. Jer zaista ima ljudi koji imaju taj zli pogled, znaš. E sad, taj ako je slab, on bude pod uticajem tog zlog pogleda. Možda, neko vreme. Ali on opet može da se zaštiti postom i molitvom, je borba protiv demona. Jer najcrnja crna magija se radi tako što se duhovi mrtvih koji se nisu smirili, to su ti demoni, šalju na neke ljude. Šalju se na njega, znači da ga zaskoče, da ga udave. Znaš, možda su to ti koji su pokušali par puta da uđu u mene. Kad sam umoran, kad sam nenaspavan, kad se ne hranim kako treba. Jer zato je priča post i molitva. Znači, način života, način ishrane i molitva. S tim što ja, kad je u pitanju molitva, ja imam tu srčanu molitvu, znači ja dok meni srce radi, ja se molim, znači ne mogu mi ništa. Znači, ne mogu da umrem onako kako žele moji neprijatelji. Tim prije što sam još tigar u kineskom. Jer realno tigar je po tom pitanju posebno zaštićen i za tigra se tvrdi da proždire demona, da uništava demona. I ja recimo znam za sebe, zaista kad me uhvati ta žuta minuta, lujka, razumeš, kad sam u toj nekoj fazi, da ničeg, bukvalno idem na šta god hoćeš, možda imaš pušku, pištolj, bombu, šta god hoćeš. Ja idem na to, ako treba, idem na to. A ti vidi sad, hoćeš čekati. A kada neko kaže moraš da uzmeš vlas kose nekom, uzmeš vlasi kose da odneseš kod tog nekog ko radi magiju. Da li taj može zaista preko vlasi kose da nešto baja nekome, da mu napravi neko zlo? Vidi, to kad si rekao, meni se vraća film.
dolazi čovek i ulazi u taj proces čišćenja i vidi sliku. Znači, vidi on. Ali ono što nije, čega nije bio svestan. Redovno kod njega dolazi devojka jedna koja želi da bude sa njim. On ima svoju devojku, on za sebe kaže, brate, ja nisam nikakav lepotan, vidiš kakav sam. Ali kaže, ja tu moju devojku volim i ona znam da mene voli zbog moje pameti, ne zbog moje lepote, pazi kakav sam, kao naš ovo pozvano. Da. I kaže, ja krenem da vodim ljubav sa njom, meni se pojavljuje u glavi slika od ove. A kaže, ja tu znam pre nje i znam da me ono nešto kao, da mi se nešto nameštala, ali nisam teo da budem sa njom. Šta on vidi? On vidi da ona skuplja njegove dlake u tuš kabini na onom slivniku. I da mu preko tih nekih dlaka, znači na neki način energetski, ulazi u misli. Pomoći um, da. Ulazi mu u misli, ne, nije to pomoćen um, nego prosto, kaže, ja krenem da odim ljubav sa ovom, znači, devojka je lepotica za njega, poja. Kaže, pojavljuje mi se u glavi slika od ove. Ono ko, što, nisi ti ta ovde, razumiješ? I sad naravno, razi, kad uđeš u taj proces, a da ti ja to radim, to naravno nestaje. I on isto tako ukapirao da ta žena treba da mu se muva, da mu dolazi u stan. Izbaci to. Jer magija uvijek potiče od vrlo bliskih osoba. Ili, upravo to, znači preko bliskih osoba tebi, znači evo recimo ta neka koja je bila ljubavnica muža od te, ova je otkrila da oni nešto rade, uzela fotografiju, otišla kod crnog magijaša i rekla, hoću da ova strada. U fazonu maltene ubija ako treba. Ova kaže, ali to će da košta. Ja kaže, ne, koliko treba, samo reci koliko treba. Recimo, kaže da je sad platila 200 maraka. Neka 90-ih, ono, razumeš. To je bila kao lova, je bio, 90-ih je 200 maraka bila lova. Da, da. Posebno 92. treće. Da, kad je bilo par maraka plata. Jeste, kad je bila da. Marko 2, 3, 4. E, a ovako, neki ljudi isto kažu, na mene bačena crna magija, pronalazim u kući neke predmete, nešto što znam da nije moje, neke kese, nešto ili tako nešto sitno. Pa obično su u pitanju smotuljci koji sadrže često neke gluposti tipa nekih koščica, nekih noktiju, nekih dlaka i tako nečeg. Uglavnom su to ti magijski smotuljci koji uopšte ne znači da imaju neku moć. Jer ako taj koji je radio to nije povezan sa nekim zlim duhovima, to onda ne deluje, ne utiče na tebe. Nego je kao običan komad nekog materijala koji pod sugestijom, jer ja sam isto to provalio da mnogi ljudi u stvari su pod sugestijom priče o magiji pod magijom. Jer ako u vudu neko zakolje kokošku ili petla ili nešto tako tih životinja, okači ti iznad vrata i ta krv kapa i ti otvoriš vrata i prođeš ispod pa te pokapa ta krv i kao on obezglavljen petao. I ti još, ovo su mi radili magiju da mi neko odseče glavu. I ti sad, ako si tako programiran, na tebe već deluje magija, ti si već pod magijom. Jer si ti zamislio ili umislio da će zato što ti je neko zakačio kokošku bez glave po više vrata, da će to da se desi sve. Umesto da kažeš, ma taj bre, peš. Znaš, jer i borba s duhovima, s demonima ide tako da kao kad te recimo na ulici napadne neko ko je bandit, ko je ono, zlikovac. Znači, ako imaš hrabrosti da mu se suprotstaviš, znaš on kao, onda ga oteraš u finu manterinu ili ako krene da te nešto, onda ti njega nokautiraš i šta ima veze. Jer u stvari tako se radi i sa duhovima koji te napade. Kao, brže, iš, ti ćeš meni. Doviđenje. Ali to je stvar vere. Da, a kažu, idi na most i baci te predmete. U ritualnom smislu, ako čovjek veruje da je u stvari tu nešto, kao nazove, urađeno, sve što može da gori se, po ritualu uzima levom rukom i baca u vatru. Čak i nešto što, recimo konkretno jaje, koje može isto da gori. Znači, kad se ubaci, ubaci. Jer jaje je po tom pitanju magijskom jedno od problematičnih stvari, jer i jagi je simbol života, znači ćelija života i
tu petliju ti neki nešto manđaju, ali kad se to jaje baci ovaj vatru, posle se on isprža. Tako da ono. Jedan pravi beli mag, on nikom ne vraća magiju. Znači, on oslobodi tebe tog uticaja, a onaj, ono što je sejao, on pokupi sam. Jer to ti je ogledalo, magijsko ogledalo. Sve što želiš drugima da si će tebi. Zato jeste maksima. Želi svima sve dobro, ili najbolje. Ja imam jednu svoju životnu filozofiju po kojoj kaže, ja bih voleo da sam ovakav kakav sam. Najgori na svijetu. Znači, ovakav kakav sam, znači da znam ovo što znam, da sam takav kakav sam prema ljudima, da, razumeš, znači, da sam na tom mestu na kom sam. Znači, da sam takav najgori na svijetu. Da su svi iznad mene lepši, pametni, bogati, srećni, ne znam šta još da nabrojim, razumeš, meni bi bilo divno. Ja više ne bi, kad izađem, gledao kako neko prosi, kako je bez ruke, bez noge, kako kuka, nema para, ili kako, ne znam, ne znaš šta će sa sobom, za Boga ništa mu se ne dešava u životu, a ima 20 godina. Pa čekaj, ja imam 59 godina. I ne kukam, što mi se mnogo toga što sam, ne znam, hteo ili zamislio, isto nije desilo, ili mi se sad nešto ne dešava. Pa dešava će mi se ono što treba mi se desi. A Bog je rekao, ti radi, a ja ću ti pomagati. Zato ti kad ustaneš pa radiš ono što treba da radiš, onda možda očekuješ da si uradio nešto. A ako sediš, pa čekaš. Ništa neće se desiti. Iz tog razloga je loše predviđati nekim ljudima isto neke stvari kao tipa, recimo ono, evo, trenutno po nebu, ovo je generalno, znači, Saturn ide kroz znak Vodolije, ali tu je Jupiter, tako da recimo, lavovi ili lavice koji su u braku ili nisu u braku, to polje mogu da popravljaju ove godine. Dobra godina. Znači, dobra godina, generalno, onako kad se ne zna ništa. Znači, onako, a lavovi koji se ožene ili udaju u narednih godinu dana, u stvari sad već manje od godinu dana, mogu da računaju da to može biti prilično dugotrajno. Ali nema garancija. To treba vidjeti iz tog njegovog natalnog horoskopa, pa vidjeti ko je taj neko, je li odgovara, ne odgovara. Ne, tako da ono, to se sve zna. A kada pominješ sve to, dakle, tu te rituale i ostalo, koliko su te reči bitne da se izgovaraju? Naprimer, to kad se radi ta magija i ostalo, jel se to uopšte išta izgovara? Ili je to samo neki... Ja sam recimo čuo šta se... Dekor sam. Ne, ne, ne. Ja sam recimo čuo šta izgovara čovjek koji je katranom premazao fotografiju i probadao nože. Ja sam čuo šta on izgovara. Ali to ne smije se kaže ja. To neću ni tebi da kažem posle ovo, jer uvijek se ulazi u rizik da neko pokuša da to radi. Kao što imaš mnogo ljudi koji su, to je posebno devojaka često, jer su devojke ili žene, zato postoji malo kao veštac, a više je veštica. Razumeš zašto je veštica ženski pojam, a nije veštac, jer je ovamo kao crni mag. Recimo, kao ljubavna magija, fazon, fotografija tvojeg dragog. I ti uzmeš tamo iz nekog lista, ranije recimo su to bile, ne znam, u Bosni, ono 90-ih, u stvari krajem 80-ih i početkom 90-ih, u Bosni izlazilo jako puno tih listova, ali i kod nas ovde, koji su bukvalno dozvoljavali, objavili su ljudi rituale magije. Ja to recimo ne kapiram, ali to je to, sile zla hoće da dozvole ljudima da nauče da nešto petlje. I recimo dođe tad do mene devojka jedna, koja se i u prethodnom životu, u nekom prethodnom životu bavila magijom. Ja kažem, znaš šta, draga moja, rekao, ti si u nekom važnom ranijem životu, to se vidi po horoskopu, se bavila magijom. Nemoj da se igraš, rekao, jer mnoge stvari kreću bezazleno. Pazi, odeš kod nekog i neko ti kaže, uzmi ovo, uradi to, donesi ovo, to je već ulazak u rituale koji su magijski. Ako ti kaže, ono, upali tamjan, okadi prostor, pozovi sveštenika da ti očisti prostor molitvom, zakrsti svetim uljem ili sam zakrsti svetim uljem, to je okej. Ali ako ti kaže, znaš šta, uzmi fotografiju od tvog dragog, mada je ova izvodila ritual mesečeve vode. Znači, samo ću reći to ime, mesečeve vode. I sad, pazi, spetljala se sa likom na taj način. Rači uradila na magiju. Žena poče plače. Rekao,
šta je bilo? Pa kaže, ja sam upravo to, kaže, pročitalo u jednom listu ritual kao mesečeve vode i kao, kao ono, uspela sam da budem u vezi s tim čovjekom. Ali, kaže, ja već skoro godinu dana pokušavam da prekinem vezu sa njim, da se otarasim njega, ne pušta me, hoće da me ubije. E, reko, vidiš, e, to je sad ta caka. Znači, gde god ne popusti taj magijski uticaj, onda dođe do ubistva. Onaj kome je rađena magija, kad se budi iz ludila nekog svog, znači, ili ona, pazi, hoće da ga napusti sad. A on se za nju vezao, on bez nje ne postoji. Nije živ. Znači, ako me napusti, ja sam mrtav čovjek. Što znači, ajmo da je ubijemo, pa pucam sebi u glavu. E, to su ta ubistva, kad čujemo, kaže, ubio ženu, pa se ubio. Magijske veze. To je ta igra. Znači, rađen je ritual, vezan je preko rituala, sad ne pušta, hoće da ubije. Rekao, izvini, šta ti kažu, ja ne mogu da to slobodim toga. To sa Bogom raspravi. Ili žena, recimo, koja je davnih godina molila me, zvala, jer je nešto videla, je neko spasenje u meni, zato što ja često ono imam kao puštenu kosu pa bradu, pa ne znam, ličio sam verovatno na nekog, i ona me molila, ja znam da ti to možeš, molim te, kao ja sam mom tom tipu stavljala menstruaciju u kafu. I on je posle 2 meseca umro. I kaže, ja znam da umro zbog toga. Rekao, vidi to sa Bogom. To nije priča za mene, nisam ja Bog. Ali ja ti tvrdim opet da ni to neće da ti bude oprošteno. Jer je to najveća obmana. Znači, idi ti ubijaj, radi crnu magiju, haraj, prenosi zaraze, znaš da si bolestan, imaš sidu, namerno budeš sa nekim devojkama okolo, jer ja recimo znam da to rade neki ljudi, od nekih ljudi sam čuo da to rade neke budale, znači, i sad onda kao tražiš od popa oproštaj. Nema oprosta, čoveč. Nemoj da te laže pop. Nema oprosta. Oni bi prvi sebi oprostili, pa ne bi imali decu koja imaju taj problem, ono, deca sa posebnim potrebama. Znaš koliko, zato što demoni idu najviše na ljude koji se zvanično isto bave time da kao služe Bogu. Jer ako pop nosi odor, on kaže, Bože, pomozi, Bože, pomiluj, a u stvari, ko zna možda šta tamo radi. Jer on mora bude sve vreme to, Bože, pomozi, Bože, pomiluj i čist. A ne da kad završi sa tamo misom ili liturgijom, izleti i žuri u neki biznis. Ili da prodaje drogu. Ili da se sretne s dečkom. Dečko s dečkom. Njihova stvar, naravno. Ko da im rane. Niko ne smije zbog toga da ga bije, tuče, ubije. Niko nema pravo to da rade. Znači, jer ja recimo kad pričam taj ljudi, kaže, ti imaš nešto protiv gej populacije. Nemam ništa protiv ljudi. Što bi ja imao protiv? Njegova je stvar, možda je zoofil. Možda će sa životinjom se pari. Njegova stvar. Ali nemoj da se prastlja kao neko ko treba da vodi narod. Ali to je isto opet fora. Svako ide za svojim vođom. Svako se ugleda na neko. Jer ti ne možda se ugledaš na neko ko po tebi nije na nekom putu za koji ti misliš da je okej. I to je u redu isto. Znaš, ja kad kažem da su mnogi naši vladari rođeni u fazi meseca koji nestaje, jer je to dokaz, pazi, mesec koji nestaje, zna gašenja loze. Pa za njima mora da idu ovi koji drže da se ugaze. I to je okej isto. I to ne možda sprečiš i ne treba da sprečiš. Ali samo treba da ukapiraš. Jer za jednu državu vrlo često ne mora ni kralj da bude vođa. Ili kao vladar da bude vođa, da idu za njim. Možda idu za nekim za koga znaju da je ispravan. Ako i ne želi uopšte da se sedne na neko mesto, ono kao, dajte mi krunu, hoću budem sad kralj. Mani me toga. Meni je to kroz inkarnacije preko glave. Jer ja sam samo kad sam morao, kad je bilo u nekom velikom problemu civilizacije ili narod, da budem na takvom mestu. Sad, brate, volim svoj mir, radim kad mi se radi, kad mi se ne radi, ne radim. Razumeš, uživam na jedan bolestan način u životu. Ne u jurnjavi nekoj, znaš, nisam video grad, šta ima da vidim od ovoga, majke. Da mi ga poklone, ne bi bio tam, koji god daje, smešno. Sad, pomenuo si da te neke zle sile napadaju i sveštenike. Naravno. Kako se, dobro, oni se brane molitvama i tako dalje, verom. Posti molitva.
Da. Da li je tačno da su oni možda i najviše izloženi tome? Pa davnih godina je došao do mene čovek koji je negde vani pop. Ali je došao ovako u majici kratkih rukava i farmericama. I sad, ja i on smo pričali nešto, i on u jednom trenutku kaže, brate, ja, kaže, prvo moram da ti se izvinim, ja ti nisam rekao, ja sam pop. Preko, što bi mi se izvinjala zbog toga? Ti imaš potpuno pravo da budeš u majici i u farmericama, kad ne nosiš tamo odoru u kojoj vršiš neku svešteničku službu. Znači, ovako izađeš napolje i nosiš farmerice i majicu, što bi morao da nosiš manti u stanu. Ja tu zovem isto zloupotreba uniforme. Kao policajac koji nije na radnom mestu, nego stopira pored puta ili negde, ali ma dobro, to su oni koji čuvaju te ambasade, često stoje pored puta i stopiraju. Znači, to je zloupotreba uniforme, da ti nosiš stalno popovsku uniformu. Radili mu neke dve ženske magije. Imao problem. Znači, bukvalno čovjek. Kaže, ja sam čuo neku tvoju priču i kaže, svidjela mi se, prepoznao sam neke stvari koje pričaš da imaju logike, da imaju istine i došao sam da mi pomogneš ako može. Vidi, sam rekao Isus, svakom kome je mogao, rekao, spasa te vera tvoja, ne ja. Jer, recimo, neki fenomenalan događaj, žena ne vidi od rođenja na levo oko, posle tog nekog procesa koji sam ja uradio, posle tri dana progledala na levo oko. I sad njen sin kaže, kao poštovanje, čeka Božo, mama, ovdje ste vratili vid. Ja kažem, boginja na veru. Ja sam samo bio kanal, raskrsnica, ništa drugo. Ne ja. Ono, prepisuje se meni delo, kao što nisam ja taj koji je tražio da otkrije tajnu da se vracimo zbog kršenja Božje zapovesti. Ja sam to zaključio radeći regresije od 92. do 2000. I šestice, ili su ubice, ili sam ubice. Ili ubice, ili sam ubice. Ja kažem, čak da vidimo šta rade trojke, četvorke, petice, ovi oni, razumiješ, znači šta su oni zabrljali. I tako sam došao do tog saznanja da u stvari ima logike da se vraćamo zbog kršenja Božje zapovesti. S tim što deseta Božja zapovest koja glasi ne poželi ništa što je tuđe, zato se kaže ne poželi, jer nije delo, nego je želja, na nivou želje. Za nju niko ne odgovara. Jer je do devet materializowana stvar, znači desila se. Znači to je ono što smo uradili. A ovo ne poželi, možda nismo poželili. Znači, tako da je to. Da, i neko poželi nešto što i ne želi, što neće. Da li u toj situaciji kad ti tako nekome pomogneš i ostalo, pa se to čuje, da li dolaziš u situaciju da ti dođu ljudi koji su načinili nekom zlo, a da ti kažu, e, pa meni nešto ne ide, a neće da ti otkrije? Šta je? Jel ti to možeš da vidiš? Da. Pa ne, vidi, ja recimo, ja sam ti naivan ko malo dete u nekim stvarima. Ja to pripisujem mojoj nekoj prirodnoj čistoti i u svakom čoveku vidim dobro. Da dođeš kod mene kao najveći zlikovac za kojeg ne znam da je ubio nekog, ja te vidim kao ono malo dete koje se rodilo, koje je nečije dete i treba ti pomoć. Jer ja ne bi onda mogao da pripadam, pa tako kažem, Bogu. Ako te ne vidim tako. Ja sam po tom pitanju nazovim naivnosti, mnoge stvari u životu, ono, prošao, tako što sam recimo 90-ih, isto neke ljude za koje je definitivno bilo jasno da Bog ne dozvolja da im se pomogne. Ja sam im pomagao i ja sam zbog njih isto stradao usput. S tim što postoji ta unutrašnja molitva, a to je ono, ja ti pomažem samo onoliko koliko Bog dozvolja da se pomogne. Jer ne bih da se sukobim sa voljom Božijom, jer mnogo ljudi zaista ima kaznu zbog tih brljotina, prethodni život, porušena prokletstva, neka loša dela iz ovog života i prozir ništa slučajno što mu se tako nešto dešava. A on u ovom životu sa svim okej lik, recimo neki. Jer vrlo često dolaze ljudi sa tim zadatkom, ja recimo sam deveto koleno koje je čistač prokletstva ili se loza gasi. Jer ljudi to nikad nisu kapirali. Devet je najveći božanski broj i on je u stvari kraj ciklusa. S tim što ovi koji žive po nekim zakonima od ranije, oni misli da je sedam najveći broj. Sedam je broj misterije, ne znam čega. Ali je sedam i broj mističnog ludila. Pa ti sad vidi ko je mistično lud. Znači, provali ko je mistično lud. Znači, jer mistično ludilo je neobjašnjivo, uslovno rečeno. Ali je objašnjivo. Zna se zašto i kako.
Jer, recimo, to su ljudi koji su često, baš to sednice po numerologiji su, imaju svoje mistično ludilo. I vidi se zbog čega. Znači, kad se uradi horoskop, vidi se zbog čega ili na kom nivou to deluje i tako dalje. A neko ko kaže da ima, ili ti vidiš da ima neko porodično prokletstvo, šta on može da uradi da bi to... Pa sad kažem ti, znači, samo devetke su čistači prokletstva. Znači, deveto koleno ima zadatak da čisti prokletstvo tako što čini dobra dela i očisti ono što su ovi zabrljali. Recimo, moja pretpostavka da su moji predci bili osvetnici i da su ubijali neke ljude. I da sam ja došao kao deveto koleno, zbog čega sam do 98. do 14. jula 98. ja mislim negde oko 9 ili 10 klinički mrtvih vratio nazad. I od tog trenutka više nigde nisam naišao na saobraćajku gde je neko klinički mrtav ili davljenik koji isto udavio se pa ga vratio. Nigde. Nigde. Znači kao da je neko presekova. Što znači da sam ja do tog trenutka vratio broj određenih života da ne bi imao dalje problem, da ne bi ja imao problem, da ne bi moji potomci imali problem. Jer smatra se da čovek, recimo, koji je dobar i čini dobra dela, on čak 10 kolena narednih zaštiti. A znaš zašto 10? Zato što 9 je po zemaljskoj volji ljudskoj, jer 9 je od 1 do 9 su cifre. Ono, od 1 do 9 su brojevi, znači, ovo su posle kombinatorike. A 10 je broj Boga, što znači ti si svojim delima zaštitio 9 kolena ispod sebe. A 10 ti je i Bog poklonio. Prema tome, ljudi ne shvataju pojam vrhunskog zadovoljstva u činjenju dobrih dela. Pa kako se stvara endorfin u čoveku? Tako što učiniš nešto za ljudi. Jer to je zadovoljstvo, to je duhovna hrana. I kako onda da imaš rak? Ne možeš da imaš rak nikad. Nema gorčine u tebi, nema kiseline, jer ko je gorak i ko je pun gorčine, on pravi kiselinu, a kiselina ubija čoveka. Isto se hrani pogrešno. Jede samo mes. Pa kiseo skroz čovek. Da, ali taj neki čovek koji ne zna, na primer, šta radi... Pa to je sad ona priča, kaže, Bože, oprosti mu, oprosti im, ne znaju šta radi. Kad čovek zaista ne zna šta radi, jednim delom se to ono gleda kao kroz prste. Međutim, ako ti ubiješ nekog, bez obzira znao, ne znao šta radiš, nemoguće da ne znaš šta radiš. Kako da ne znaš šta radiš, ubijaš nekog. Znači, ovi isto što su zakivali Isusa, to je njegova milost. Oprosti im, ne znaju šta radi. Ako su ga zakivali. Tako da do toga treba da tek da dođemo, znači, kao saznanje. Ali ima mnogo tih priča, na primjer, da je neko video, ne znam, jedno, da će mu se desiti nešto, pa da mu se nije desilo, a kao uradio je sve što mu je rečeno. Ne znam, idi tamo, sad nije to više ona priča Milan Tarot, ali tako nešto je sve uradio što mu je rečeno. I onda ljudi kažu kao, ma ne, to ne može. Kao. Ili neko, na primjer, ne može da nađe srodnu dušu, je li to profesor? Ja sam, recimo, vidi, ja sam jako puno ljudi sretao, da tako kažem, u svemu ovome što radim, koje je često neko programirao za nešto na neki način. Ili su se sami čak programirali za nešto. Recimo, devojka redovno ide u crkvu i pali sveću da bude sa nekim tipom, s kojim je već bila, ali koji je ono, uslovno ostavio, je ženio neko druže. I ja kažem, ženo, Bog te spasao od budale. Zašto pališ u crkvi sveću i moliš se Bogu i rizikuješ da ne veruješ Bogu? Jer, pazi, žena pali sveću da bude sa tim likom. A Bog je spasao od nje. I sad ona kaže, ma ovo ne funkcioniše, nema Boga. Jel kapiraš ovo? Znači, zamisli sebe, ideš svaki dan u crkvu i pališ sveću da budeš sa nekom tamo, ne znam, da izmislimo ime, Slavicom. A Bog kaže, ma nekakvi vas dvoje zajedno, ni slučaj. Znači, to je jača želja od vere. I to je katastrofa onda. Pa, u stvari, jača nevera od vere. To je pravilno, u stvari, pravilno je rečeno to. Taj ne veruje. On ne kapira. A sama kaže, ja znam, kaže, da bi se mi za nedelju dana poklali. Pa šta ti hoćeš, hoćeš 7 dana mu budeš sudar za njim. Bez veze. Znaš, i da on nije, u stvari, kao dobar za mene. Pa, rekao je,
Ali dođu da traže... Ono sam ubistvu. Ali dođu da traže, reci nam, 7 brojeva za loto i ostalo. Bilo je toga... Ili kao zašto oni sami sebi ne vide kao... Bilo je toga, ali recimo, evo, recimo, ljudi prosto definitivno ne veruju te neke stvari. Mislim da je američki neki novinar godinama pratio dobitnike lotova, premija. Čak mislim da ima sad jedna serija emisija baš vezana za te dobitnike lutrija tamo u Americi. Čak sam gledao sinoć ili kad na onom ID kao ono, kanalu. A taj lik inače rekao, svi do 5 godina su stradali nekako. Zamisli čoveka koji ne treba bude bogat, koji ne treba da ima 10 miliona dolara. I dobije 10 miliona dolara. Šta će ta budala da uradi s 10 miliona dolara? Pa, jel razumeš o čemu ti pričaš? Propastit će sebe, porodicu. Uglavnom su ljudi upropastili sebe i porodice i nekako pomahnitali ili, pazi, recimo isto, kupiš budali koji voli da vozi brzo, kupiš mu neku mašinu ludu i ubiješ ga. Pomogneš mu da se u stvari ubije. Znači, jer ljudi ne shvataju pojam te druge krajnosti koja u stvari ne znači da je dobro. Šta znači meni kad sam imao 17 godina, kad sam krao očev auto iz garaže, Zastavu 101, da mi daš auto koji imao 2.500-3.000 kubika. Ja mislim da bi proleteo negde kroz, sa nekog nadvožnjaka ili nekog mosta ili neke krivine, do druge strane onamo, razumiješ, znači 100%. Jesam ja taj auto mučio da ide 110 na sedmoro u koli. Znači, hvala Bogu da me, ono, ovi koji su me poslali sa dodatkom su me čuvali, znači, bi ja ispravio i sa tim Zastavom negde krivinu skroz. Kao što i jesam jedne godine, jer sam te godine, bez veze, nešto uradio što, neću sada pričam, u stvari pričao sam, ali ne vez. Ljudi svašta traže, pa traže, na primer, sad ima tu naravno i neki teški priča da neko traži, na primer, dete, sumnja da mu je dete ukradeno kao beba ili tako nešto, ili neko ih je, neko je dvojio, pa, vidi, sestru. Vidi, ja recimo, u principu, uglavnom ne radim takve stvari, ali taj proces duhovnog viđenja. Znači, proces duhovnog viđenja je proces u kojem ti imaš zatvorene oči, znači, prođeš prvo proces čišćenja svega, da budeš iskreno rođena beba, pa te onda dalje vodimo u taj proces da vidiš duhovnim očima. Znači, ako postoji nešto što se tebi desilo iza leđa, ima veze sa tobom, i duhovne sile kažu ili pokažu da ti zaslužeš da to vidiš, da to znaš. Ispričat ću ti događaj. Recimo, dođe žena koji su majka i bratanac izgoreli u stanu u požaru. I sad, recimo, ta žena je bila potrgana zbog toga, strašno, znači ona nije imala mira. I sad ja ne znam, ja kažem, ja vidi, ja ti ne garantujem da možeš to da vidiš. To ti ono, ako duhovne sile dozvole, vidjet ćeš. I ja idem u proces duhovnog viđenja i ona vidi, pošto je majka bila skoro nepokretna. Majka nije mogla da dođe, da otvori vrata stana, da se izađe u hodnik, da odu odatle. Ali klinac, koji je valjda imao dao nešto 5-6 godina, je mogao da dohvati kvaku i pokušao je da otvori kvaku. Vrata nisu bila zaključana. Stan je gore. Ali je žena se zaprepastila, jer je sa druge strane videla da neko drži kvaku. Da ne može dete da otvori. I počela plače. Ja kažem, šta vidi, šta se dešava? Znači, ja pazi, ona vidi, ja sedim pored i pričam s njom. Kaže, rođaka neka ili tetka, šta je već, koja u stvari ima interesa nekog oko toga, drži sa druge strane kvaku. Znači, zamisli koliko je neko zao da ti maltene upravo to zapali stan, da pusti da izgori ta žena i to dete, da bi ona nasledila taj stan ili nešto uzela. Znači, prosto, to su ljudi koji su sami po sebi zli duhovi. Takvi se posle nikad ne smire. Posle smrti ili, ako su upravo to krivi za 3x666, odoši u mrak. I sad, da li je to vredno toga? Ništa nije vredno toga. Ništa nije vredno toga da nestanemo sa svetla, čoveče. Či da ti daju celu planetu. To je smešno.
Tako da, eto, da. Na taj način je moguće videti i takve stvari. Ti si meni pominjao, između ostalog, dakle, neke velike, da kažemo, svetske misterije, da ti zapravo znaš odgovore na neke od njih. Aha, da. Naprimer, zavetni kovčeg i tako dalje. Jeste, recimo, upravo to, rekao sam ti da dan kad smo potvrdili da ću doći da snimam emisiju, sanjao sam Patrijarha Porfirija ovog. Jer Patrijarh Porfirij je rođen, kažu za njega, mislim, ja sam to i ranije pričao, tako da reću i sad, bez obzira, neka oprosti ako ga to možda vređa, ali sam čuo od ljudi da je najbolji astrolog u crkvi. Znači, eto, to je priča koja ide za njim. E sad, on, s obzirom da je verovatno zvaničnu religiju koju zastupa, on ne može, kaže, javno da veruje u reinkarnaciju, ali po meni, on je čovek koji ima elemente vidovitosti iz ranije života i da prima poruke preko snova. I to što sam ga ja sanjao, kako sam ga ja sanjao, nisam ga slučajno sanjao, jer on je rođen u istoj godini kad ima onako ime sanjao kao Svetog Sava. Što naravno ljudi ne veruju, jer ja kažem ljudi, ja ne volim to, ne uživam ja u tome što sam reinkarnacija Svetog Sava. Ja imam raznoraznih budalaština i optužbi. Od onog kazivanja monaha Bogumila da sam kopile, a tu priču plasira čovek koji je kopile bečke kurve, koja je poznata pevačica sad ovde, a on je isto poznat jedan lik, ali ja to znam, oni to ne znaju. Kad budu hteli da vide, nek dođu kod mene, ja ću da ih uvedem da vide. Jer ja radim regresiju, viđenje ranije života, da viš sam šta si bio, ko si bio, gde si bio. Da ne nagađaš. Jer kad neko kaže, živeo si sto i nešto godina, sto i nešto života, pa to niko od njih ne može prebrojiti. Laž. Znači, vidiš, možda si živio nekoliko života sam, nemaš pet života iza sebe. Jesi čekao, ko zna šta. Kažem, sanjam ga i govorim o neke stvari, jer Porfir je čovek koji je napravio bratstvo i živeo dugo godina u manastiru Kovilj. Zna se racionalno da je po blagoslovu Svetog Save zavetni kovčeg iz Francuske donešen na tlo Srbije i da je donešen manastir Kovilj. Ali mu se odatle gubi svaki trag. I ono prije nekoliko godina, kad je prestolonaslednik engleskog trona, princ Charles dolazio, ako se sećaš, jel se sećaš toga? Nije on slučajno dolazio u manastir Kovilj i nisu njega slučajno vozali nekim tamo rukavcima Dunava oko manastira Kovilj, jer je hteo da time možda poruči svetskim vladarima da je u kontaktu sa zavetnim kovčegom. Na taj način. Jer mnogi misle da je to tamo. Čak je i pokojni Tapi slikar i jedan poznati glumac su mislili da je to tamo, ali da je tamo i neko blago templara. Zlato. Što ja mislim da je to zlato templarsko u Francuskoj, u Švajcarskoj. I to u principu najlogičnije. Znaš. Jer Švajcarska mora bude templarska zemlja. Zbog krsta, simbola i tako dalje. I zbog banki zlata i tako ostalih stvari. Ali i zbog toga što su u tim sanducima i knjige alhemije. Tako da su templari pravili mnogo zlata. Tako da su zbog toga u Francuskoj, koja ima dva mala rudnika, Francuska je bila, dva mala rudnika zlata imaju, Francuska je u vreme templara bila prepravljena zlatom. E sad, to je ta fora da ti mogu da plate radnike. Znači da grade. Međutim, u duhovnom smislu, zlato je nebitno u suštini. Nebitno. Kora hleba je svetija od svih dijamanata, dragulja i zlata na svijetu. I kažem, kaže meni ovaj glumac, kaže, dođemo, kaže, mi kod našeg brata Porfirije, kažemo, pitamo ga, no ja sam od detektora za metal. Najka. Jel možemo da tražimo? Može. Ali dobro, nema veze. U svakom slučaju, znači, pošto je meni davno rečeno, da ja samo uz pomoć nekog monaha mogu u crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu, da vratim jednak okrki krst u krugu kao simbol. Da se izbace raspeća i krstovi koji u stvari nemaju nikakvu moć. I to je onaj simbol rotacije na vatre nebeske, jer
96. ja sam pitao Isusa koji je najmoćni simbol. On kaže, kaže krst u krugu i kaže poslaću ti krst. I sad sam ja uporno mislio doću na neko mesto pa će neko da mi pokloni neku krstaju pa ću ja to nosim nešto. Međutim, taj krst se pojavio meni u snu na nebu. Znači, zamisli da ležeš na površini Tihog okeana, onako kao na dušeku i gledaš preko celog neba. Znači, svetleći krst. I sad meni to nešto kao da nije bilo jasno i onda su me, kao da su me seli, podigli, a ovo od ozgo nebo gurnuli tamo, kao fokusirali i op, pred mene, da vidim jasno kako to izgleda. I ja sam taj krst nacrtao. I u stvari sam napravio jedan efekt gdje je on štampan kao zlatnom bojom, ali sam pustio svetlo na njega, pa sam to uslikao i on izgleda kao da zaista svetlilo. Na mom Facebooku to ima, znaš, kao taj svetlići krst. E, ti krstovi koji su vezani od zlatne žice na epitrahiljima starim su u stvari zaštita od demona. Je sveštenik koji izvodi neku radnju, koji se moli ili koji radi egzorcizam, on ima taj epitrahilj oko vrata koji ima te svetleće krstove na sebi. Ja sam, recimo, veruj mi, radio egzorcizam tako što na mobilnom telefonu imam taj svetleći krst, i devojci koja je iz Danske, preko dana, preko dana dotrčala, doveli su je do mene. Znači, ovako je, bukvalno držim za vrat i za glavu. I ovako je teram da gleda u to svetlo. Gde ona vrišti, gde se buni, gde viče, bliži, miči, miči, ovo, neće oči, ovo. Znaš, ovi, haos. Ali je bio tu jedan lik koji je bio njen momak ranije, koji isto vreme, znači, zajedno sa mnom, molitvu očenaš. I da viš kako se nasmiruje. I onda u trenutku kaže, joj, molim te, vrati mi, vrati mi, vrati mi to, nemoj da mi sklanjaš to ispred očiju. Kad ona progovori. A ovo pre toga, nije njen glas čovječ. I sad tip s kojim ona živi je gore Danac ili šta je već taj lik, mu se usro. On nije znao šta ga se da. Ali je u toj oblasti je na neki način zna, ali tako nešto nikad nije vidio. A kako izgledaju ti zli dusi? Vidi, nikad nijednog nisam vidio. Nemo da te lažem. Znači, zato što Bog kaže, budi dobar da ne pustim utvara svoje na tebe. Bog je gospodar svega. I dobrih i loših. Je sve on napravio. A ovi su loši postali loši. To ti kao ono, imaš petoro dece i jedno loše. Jebi ga, jedno loše, šta ćeš? Ali i ono može da se vrati, da se popravi. Zato je poenta. Znači, nemoj da ostaneš da budeš loš. Budi dobar. E, i sad, šta se dešava po tom pitanju? Znači, ovi vani znaju, ja sam to sa Tapijem slikarom pričao, ovi vani znaju da je zavetni kovčeg ovde i on je meni rekao, kaže, Božidar, oni hoće milom ili silom da dođu ovde. I kaže, ja mislim da je bolje da ih kao pustimo milom, nek dođu, ali poenta u tome što niko ne može da dođe do toga. Ja koji sam 94. kad sam se vratio sa Svete Gore, 95. našo mesto gde smo, prije nego smo odjehali na kosovski boj, jer su Osmanlije zbog toga krenule na Balkan. Zato što se saznalo da je zavetni kovčeg iz Francuske prevezen do Srbije i onda je to ona svetinja koju knez Lazar brani. Ne brani on crkvu kao crkvu. Crkva je učionica. Crkva je škola. Znači, ne brani on to. To ne može da nestane. Gde god da smo mi ili ljudi koji uče druge ljude, tamo je učionica, tamo je škola. Može bude i na otvoreno. Zašto je on krstitelj propovedao na reci, na Jordanu? Nije bio u hramu, a sin sveštenika. Ljudi se nikad nisu zapitali zašto su Isus i Jovan Krstitelj u prirodi sprovodili svoje neke molitve i rituale, da tako kažemo, ako su rituale izvodili. Znači, bukvalno su živjeli u prirodi. Nisu hteli da budu u naseljima mnogo, nego u prirodi. I kažem ti, A ti znaš tačnu lokaciju zavetnog kovčega? Jeste, ali kogod to zna, život mu je uvijek u torbi. Znači, glava mu je uvijek u torbi. Jer to ne zna niko od mojih. Ja, recimo, to znam od 95. godine. Jer ja sam dva puta išao tamo i drugi put sam našao oznaku, kamenu oznaku za ulazak u pećinu. Jer smo mi u pećinu stavili metalna vrata, stavili kamenje, stavili zemlju, zasadili bilje i to je zatvoreno. Ja ovu priču pričam verujući, recimo, da će patrijarh, jer meni je jako stalo da se neke stvari
i u toj crkvi promene na bolje, a verujem da i njemu stalo da se promene na bolje, da poveru u tu priču, jer ja bi lično voleo da on bude među onim ljudima kada jednoga dana bude dozvoljeno s nebe, ali ja ne smijem ništa da diram. Znači, dogod se ne dozvoli tako nešto. Ja mogu da umrem u ovom životu da se ne otvori pećina. Jer ja pripadam redu čuvara zavetnog koča kako zvajem. A isto mogu da pozdravim Putina, jer su ga ubacili u neku priču da su Rusi i Arapi ispod Čabe našli zavetni kovčeg i da je taj zavetni kovčeg prebačen na južni pol. Znači, Putine, lažu te. Znači, ako je to neka politička manipulacija, da ti naprave osjećaj moći, lažu te. Što baš na južni pol? Pošto ti i ja se, pa ne, zato što da bude što dalje, jer tamo ima nešto isto veza sa Agartom ili šta već, razumiješ, čije je to? Kao da to možda nije naše, nego je vanzemaljsko, pa mora se vratiti tamo negde, razumiješ? Znači, Putine, lažu te. Pošto ti i ja se znamo iz ranije života, kad mi se budeš javio, bit ćeš privilegovan da znaš, ne da znaš, nego kad bude bilo vreme, da otvorimo pećinu s tajnama, jer mi smo imali mnogo knjiga prije turskog osvajanja ovde. I to je meni interesantno. Ja recimo sam kritičar. Knez Lazar pogine na Kosovu. Njegova žena prihvati okupaciju, da svoju ćerku za ženu Bajazitu, a sin postane najveći prijatelj sa oce ubicom. Tako da ja recimo kad mi kažu da je taj Stefan Lazarević, a da je Stefan Lazarević, sin knjeza Lazara, kad kažu da je pripadao redu zmaja, ja verujem da je pripadao redu zmaja, jer Miloš Obilić je pripadao redu krsta. Znači, on je pripadao redu zmaja, a red zmaja ima veze sa Englezima i sa satanizmom, jer Sveti Georgije ubija Aždaju, a zmaja Aždaja. Tako da, postoji priča, a tu priču sam čuo od čoveka koji je musliman, da je Stefan Lazarević imao možda seksualnu vezu sa Bajazitom i da ga je zbog toga branio u svim bitkama tamo negde. Jer 99% svo zlo na zemlji postoji od ljudi koji nisu kako treba. I to kad mi kažu, upravo to znaš kao za Stefan Lazarević, znači kogod se kiti mitom Stefana Lazarevića, ne kiti se Milošom Obilićem. Jer mi prije nego odjeha smo na Kosovo, mi smo imali oklopljene konje. Znači nama nisu mogli ni konje da povrede. Mi smo ih pregazili u tom prvom talasu. I Miloš Obilić nije iz opanaka ili iz čizme vadio nožić da ubije sultana, jer to nije vitez, nego kurva. Znači, viš kako sami sebe skrdavio. I ja sam to već možda negde rekao, ja znam da sam taj. Da li mi je bilo ime Miloš Obilić, ne znam. Ali isto znam ko je sad car ili sultan Murat. I malo mi je bilo smešno ono kad predsjednik Vučić hvali cara Murata, razumeš, i ja se smijem, napravio sam negde komentar tamo, rekao, pa vidi, ako je bio toliko pametan i mudar, kako nalete na moj mač. Znaš, jer moraju neke stvari da se izdešavaju, udar ide sledeće godine na Konstantinopolj, jer Konstantinopolj će ponovo biti Konstantinopolj. A čiji će biti? Pravi muslimani, pazi, pravi muslimani. Osmanlije nisu pravi muslimani. Pravi muslimani su stvarni sledbenici Muhameda, koji nikad nije otimao ničije bogomolje. Ovo što je uradio Erdogan, mnogo je napravio greške, ali postoji još jedna stvar koju moram da kažem, pošto sam prijatelj sa našim muslimanima, jer naši muslimanici su naša braća. I mi smo se realno kroz vreme i dogovorno i katoličili i islamčili, da bi čuvali jedne druge. I to je prava istina. E, samo takvi će naslediti ovu zemlju u budućnosti. Neće ovi koji ne znaju šta je bilo. I recimo, od njih znam da Turci sad, znači Turci, preuzimaju sve džamije koje su pravljene u vreme turske okupacije u Srbiji, ali i u Bosni. Tako da,
prava islamska zajednica, naši ljudi ovde muslimana, ima ozbiljnih problema, ali to im se ne dozvoljava da pričaju, sa tim što Turci dovedu Turčina Mujazina u džamiju koju su preuzeli. Znači, Turci polako pokušaju ponovo da osvoje Srbiju na taj način koji ja zovem podmukli, jer to ni Muhamed nije radio. Znači, Muhamed osvoji Jerusalem i kaže da niko nije oskrnavio crkvu. Razumeš? Guži me Hristova molitva srca. Udarna pesnica srpska budućnosti su u stvari naši muslimani, jer oni znaju da su Srbi. Kao što i Hrvati većina zna da su Srbi. Jer najgori ustaša je pokatoličeni Hercegovac. Kao što je najgori zlikovac u Bosni bio neki poislamčeni Srbi. Razumeš? Kao što je Ratko Mladić ušao, morao da uđe u glupost zato što je Nemac, reinkarnacija Nemca iz Drugog svetskog rata, koji je i sad morao da nosi uniformu po kazni, po proklacanju. I onda su mu podmetnuli foru i gurnuli ga tamo. I njega Milošević zove, kaže, nemoj slučajno, ideš tamo kud si pošao, izvešću te pred sredački stroj. On kaže, tamo ti to tvoje ženi pričaju. I to postoji snimak. I sad kao ono Milošević je kriv za, kao pokolj u Srebrenici. On pokušava da zaustavi ovoga jer je znao da je namještaljka u pitanju, da ga programiraju da to napravi, što je napravio, da poubija neke ljude tamo. I tako da ne ulazim u to šta je ko uradio, to ide njemu na dušu i sve ono što sam ja uradio ide meni na dušu. Tako da kažem ti, voleo bi da Porfirije bude sa nama, zato što mislim da je da ima razloga da bude privilegovan da bude sa nama, jer verujem da je okej lik u suštini. E sad, on ima te osobine neke koje ga vezuju za Izrael, bio je tamo neko važan, da li je bio od onih sveštenika koji su verovali u Isusa, nije isključeno, samim tim što je sad postao hrišćanski sveštenik. Znaš, tako da je ono. Mi smo u vremenu kad moraju da se razmrse stvari. Ja kažem, 2035. će onaj koji je prije 2000 godina bio Isus, koji je sam za sebe rekao da će ponovo doći, on će završiti zadatak 2035. na zemlji 100%. Kako će pokazati svoju moć i šta će da uradi, vidjet ćemo. Ja lično mislim da on upravo to pripada vanzemaljskim civilizacijama i da ima moć dematerializacije i ponovne materializacije svog fizičkog tela. I da je kroz onaj fenomen preobraženja on to pokazao apostolima. Ali tamo fali deo priče da je i nestao pred njima. I da se ponovo pojavio. Ovi popadali glavom u zemlju, razumeš dole. Jer su se predopadali od toga. Znači, zamisli prije 2000 godina. Sad, hajde, razumeš, gledamo mnoge filmove, imamo internet, ljudi prave obmane sa ovim hologramima, znamo šta su hologrami. Tad nije postojalo ništa od toga, razumeš. Znači, zamisli, gledaš čoveka, zasvetle pred tobom i nestade. Šta misliš da je? Pa Bog. Lako je proglasiti Isusa za Boga na taj način. A on sam kaže, kad ga pitaju, jesi li ti sin Boži? Pošto su to radili faraoni, ovi Cezari i tako dalje, sinovi Boži. Kaže, ne, ja sam sin čoveči, ali svi mirotvorci će se nazvati sinovi Boži. Znači, samo mirotvorci su sinovi Boži. Ovi ostali su gamad koja svađa narod i narod se ubija zbog njih. I zato stradaju. Posle pa im se gase porodice. Kaže, kako onaj, što mu se ugazi porodicu? Zato što ne zna šta je bio i ko je bio. Znaš? Tako da mi smo u ovom vremenu kad mora sve to da se razmrsi i ja se radujem tome. I radim u tom pravcu. Zato i pričam ove priče. Mada ja lično mislim da sam sve nešto važno rekao. Masu ovih stvari ja ponavljam, ali tajna učenja je u ponavljanju. Jer ja sam recimo 2000. gostovao na televiziji, priča o tom jednakokrakom krstu u krugu, rekao da sam iz sistema Sirijusa, da nisam zemljanin. Posle mnogi vidim da su ispada da smo sad po nekima svi iz sistema Sirijusa u Srbiji. Dobro, meni je drago, zemljaci, braćo, to je okej. Ali meni je ljudski rod na zemlji ceo bratski rod. I to nije masonska fora, to je Hristova priča.
jer je on smatrao sve ljude bratskim rodom. I to je ono pravo dobro među ljudima. Ne, ajmo da poubijemo one. Jer nisu ko mi. A mi smo kao za Boga nešto, haj. Znaš. Pa hoće li opet biti toga na ovim prostorima? Evo vidimo pa vidi, šta se politički dešava. Masa, pa vidiš, recimo, eto, oni evo, pripremaju, Bosni, oni pripremaju, oni pripremaju ljude za rat. Isto tako, pravi se ona vojna vežba, u stvari, demonstracija oružja koje se prodaje. Mnogo loša stvar je to što prodajemo oružje ko zna kome. I to je isto priča o karmi. Znači, ako se u Srbiji napravi raketa koju prodaju ovim nekim ko zna koji pucaju na decu i žene, to je mnogo loša sudbina, mnogo loša energija. Nije eksplodirala slučajno fabrika u Čačku i to dva puta zastupno. Inače, eksplodirala na moj rođendan 3. juna, ko nisi čuo. To jest, ne znaš. Jer ja pričam uporno tu priču, ljudi, nemojte da pravite, ni da pravite oružje. Ima dovoljno oružja. Ako ste zainteresovani da ratujete sa osvajačima kad dođu, ako dođu, oni će doneti oružje i mi ćemo oteti oružje i njihovim oružjem ćemo ih istarati. Ne moraš ošto da praviš oružje. Pustiš i ne dođu. I onda ih oklempaviš. Ako treba da ih oklempaviš. Nego je sad to sve ono, trange frange, razumeš, prodaju se razne stvari. Znači, prokleti novac i zlato i dragulji. Kad ljudi više ne bi kupovali zlato, dragulje, kafu, cigare, drogu, ovi koji žive od toga ne bi više imali od čega da žive. I doviđenje, kraj. Prosto, eto, samo tako se, ovako može se promeniti svijet, kraj. A budućnost svijeta mora biti, jer ja znam da će se napraviti taj nemonetarni ekonomski sistem. Zato što samo nemonetarni ekonomski sistem donosi stvarno blagostanje na zemlju. Sve ovo drugo je ono jurnjava u nekim kamatama, kreditima, pozemljivanjama, pa pazi što čovjek ne može da zasadi njivu dok ne digne kredit u banci. On nema ni svoje žito, mora ga kupi, malte. Ali ga je prethodno prodao. I što ga prodao? Ako je kreten da ga proda. I tu je opasna stvar, igra. E, s tim što je naravno igra svijeta i za religiju budućnosti. Realno neće biti specifično ništa novo. Vratit ćemo se na staro, ne kažem prastaro, jer se sve znalo, cela hijerarhija. Zato je bitan taj zakon 10 Božih zapovesti. To je normalnom čoveku sasvim dovoljan zakon, bez 300 rimskih zakona ili ovih ili onih. Samo 10 Božih zapovesti je dovoljan zakon po kojima sve može se regulirati. Ali sve se pretvorilo u biznis, sve škole, lečenja, trgovina organima, jedna najveći biznisa na svijetu. Znači, e sad, nisu valjda svi hrabri toliko ili ludi da nemaju zdravstvenu knjižicu, da znaju od čega mogu i kako da se razbole, od čega i kako da se eventualno leče, i eventualno kad mi ono zadnja faza, kad će Bog da me opozove, kad moram vide na ispovest. Ja iz tog razloga nemam zdravstvenu knjižicu i ne trebam. Ali ne mogu da kažem, svi vi bacite to. Jer neki ljudi prosto zavisi od toga. On misli da mu ona, a to je opet efekat, mnogi kažu za te lekove da su mnogi bili ono ništa unutra, ono nebitno, i da su ljudi izlečili se. Kao što je neki tip u Kamenici Sremskoj starcima davao injekcije destilovane vode, a govorio im da iz Nemačke neki high lek, i starci svi prohodali, lete ko zmaje. Ali poenta u tome samo da hodaju, jer je mi rekao, i šetnja, i oni šetaju, šetaju, pa izbaci se odmah ono što ne valja u zlobovima, prorade. Tako da, eto, ja se nadam da ćemo posle te 2035. Znati na čemu smo. Ali, da, moram za kraj da te pitam, da li još uvek radiš kao astrolog, da li ljudi mogu da ti se obrate? Sa vrlo malo ljudi, sa vrlo retkim ljudima, jer u stvari ne mogu da prihvatim da radim, da kažem, puno toga, jer ja sam imao agenciju, pa sam odjavio agenciju, jer nisam mogu više ni da radim tako. U ostalom, ako me ne interesuje penzija, ako ne interesuje me zdravstveno osiguranje, pazi, poreze im plaćam kroz sve, akcize, benzin, gorivo je,
dizel je 170 dinara skoro. Znači, znaš koliko im poreza plaćamo. Znači, i realno živimo danas do sutra. Vrlo često budem da nemam ni banku. I ne žalim se zbog toga, jer ja prosto tako živim. Znači, ja sam iz Evropa tako živim. Jer Bogu Božije caru carevo, jer carevo moraš da vratiš. Znači, sve pare koje koristimo, opet moraju da se vrate onom koje je plasirao tu lovu. I to je ta caka. Znači, pare su njihove. Znači, sve od para, slobodno uzmite šta ću ja. Ja ne mogu da... Nisam ja gospodar para. Razumiješ? Ali mogu da se snađem u prirodi i bez hrane. A i sam sebi prilično hrane pravi. Znači, ima puno ljudi koji tvrde, recimo, evo, žena je kašljala godinama. Znači, samo teglu meda jednu sam je poklonio. Ona je pojela tu teglu meda i prestala da kašlja. Znači, moj med je pomalo čaroban, jer ja sam ipak rođeni beli mag. A pčele služe prvenstveno mudracima. Tako da, zaista, ja znam da moj med ima neku specifičnu aromu. Ja, koji znam ukuse medova raznih, ja, recimo, ove godine sam imao nešto oko možda 150 kila meda, možda ni toliko, ali otprilike okvirno, jer je opet bila neka lošija godina. I ono, probam, taj med ima zaista neki neobičan ukus. E da, pa doneo sam tebi jednu teglu, pa ćeš probati. Hoću sa zadovoljstvom, kao nešto što je došlo od tebe i naravno što znam da je napravljeno onako kako treba, prirodno. Da nema nekih, kao što rade sad. Nema nikakvih mučki, znači ono što su pčele donele, ja to iscedio i sipao tamo. Zato što je, recimo, pčelari koji su, oni koji bašno idu na proizvodnju meda, oni recimo stave matičnu rešetku da matica ne može prođe gore. Međutim, ja ne stavljam nikad matičnu rešetku, jer, pazi, u prirodi niko nije stavio matičnu rešetku i zabranio matici da ide po celom društvu i u stvari gde god je tamo sad će. Tako da moj med ima pomalo i, recimo, on nije dobar za ljude koji su možda alergični na polen. Jer moj med sadrži i pomalo praha polena. Jer meni pčele unose i na medišne ramove donose polen. Ali ja u te delove gde su medišni nikad ne dodajem prihranu sirupa da bi bilo možda šećera jednog dana da ostane malo. Nego ti ramovi koji su medišni, oni su samo za med. Jer matica neki put uzme pa zalegne još nekoliko ramova gore. I sad pazi, onda izađe ta ekipa i onda ono gde su bile ćelije, gde su izašle pčele, onda još tu donosimo med. Tako da opet imam i ekipu koja se izlegla, a imam i meda puno. Znači, jer bukvalno je to zadovoljstvo. Jer ja pčele držim zato što ih volim. Inače ih ne bi držao. Zato što zna da tu bude, ima nekih zezanja oko njih, znači rada dosta. Ali ja nemam trenutno nešto mnogo tih košnica, tako da uspevam nekako da ih održim. I kažem pčelarima, nemojte da prodajete med jeftino, jer ništa bolje za, ja recimo ono, neka moja cena, ako već imam deo da prodajem, od 1200 dinara nije manja. Znači, ništa bolje ja za tih 1200 dinara ne mogu da kupim od 100 kilometra. Da ne kažem, mi je žao da ga prodam toliko. Bolje nek stoji. Jer sledeće godine možda neće imati med. Jer obično tek treća neka godina da nešto više meda. Jer je cveće počelo da slabo medi, znači da ima manje nektara i tako. Viš kakve su suše isto kad udari. Znaš. Tako da ono, ne može da propadne čaka. Ja imam meda od pretprošle godine isto jednu bar desetak tegli. Dobro, eto, ko dođe kod tebe, ako ne uspe da te ubedi da mu pomogneš ovako, može makar neki med. Ne, pazi, ja radim, pazi, ja primam i ljude koji imaju neki problema tog tipa, što kažeš, magijskog, s tim što ja radim proces tako da on sam, kao da budan sanja, vidi šta mu ko radi za ledom. Egzorcizam, čišćenje uticaja magije, isceljenja, znači čovjek je ono bolestan, osuđen na to da kao ono umiraš. To su stvari koje nemaju cenu i to se ne naplaćuje. Ja mnoge te procese čišćenja sam isto uradio besplatno, ali moj problem je vreme. Imam puno obaveza, imam i 600 dete, malu devojčicu koja je reinkarnacija moje majke, koja je 2019. 1. aprila umrla, 4. novembra se ponovo rodila. Jer ja radim na tome da naučno dokažem reinkarnaciju i ja znam da ću to da uradim. Kao što sam otkrio tajnu da se vraćamo zbog kršenja Božje zapovesti. Jer isto tako pozivam ljude, pošto sam 1996. dobio kamene ploče koje su mi pomogle da napravim projekat Kuća budućnosti. Ona priča o smogavnim kućama, ja sam to pričao isto kod
od nekog tako na televiziji ili na YouTube-u, nebitno. Znači, umesto što prave masu glupih zgrada, kućerina, koje nikakve nisu, znači bolje ovim nekim likovima koji imaju te neke pare koje im ne trebaju, koje vole da ulože u nešto, da pravimo projekat kristalne arhitekture. I to bi bilo najbolje da radimo dole po Crnoj Gori, jer prava kuća je u stvari samo kuća od kamena. Prava kuća je kuća od kamena, jer kamen je kristal i on deionizuje čovek. Znači, još bolje možemo da se deionizujemo u pećini, ali ta kuća je tako napravljena, osmougovna, sa specičnom kupolom, specično napravljenim prostorima unutra, sa centralnim kružnim prostorom, evo, otkrivam deo tajne, to je prava kuća. Znači, u takvu kuću ubaciš čoveka kojem nije dobro da boravi, da bukvalno boravi u njoj. On će da se puni energijom i da se oporavlja. Jer će bilo šta da mu je u pitanju, da mu zarasta rana, da ima neku upalu infekciju, da bolje reaguje, da mu raste imunitet. Ja to znam. Znači, zato što je vrlo bitno na kakvom terenu je napravljena kuća, jer napravi se kuća svud. Kako je okrenuta u odnosu na istok, zapad, sever, jug, jer prava priča o feng shui-u, siguran sam, ne funkcioniše ako nije u pitanju smogao. Jer mora da bude u osnovi smogao. Zato feng shui funkcioniše u onom mongolskom šatoru jurti koji je osmougao. Jer on je osmougao. Oni znaju gde da ga postave. Imaš jedan deo u kojem oni čuvaju hranu, gde mleko ne može da se pokvari. Nema frižidera. A mi smo ubismo sa frižiderima, sa... Samo zivacima, sa... Pa to je sve na zdravo. Da, da. Ali ljudi, eto, nevolja. Ja se nadam da ćemo sve to da prevaziđemo, da ćemo isto praviti ta prava neka naselja koja nisu prenaseljena isto. Ali ne znam, možda ovi koji hoće da poubijaju tih 7 milijardi, to je 6 milijardi, možda moraju da to urade. Ne znam, znaš. Jer možda su oni anđeli uništitelji, a ne znamo da to jesu. S tim što anđeli uništitelji i kad ne znaju, oni ne mogu da ubiju ono koga ne treba da ubiju. Znači, kao što je u gradiću Sodom, Lot i njegova žena i tri ćerke, oni nisu otišli zajedno sa Sodomom ili Sodomom, nego su spašeni. Sklonili su se odatle. Zato će svi pametni ljudi u budućnosti napuštati ovo, pazi, prave zgrade veće od petog sprata. Znači, zašto u Švajcarskoj u stvari nema tih visokih zgrada, uglavnom? Ko će napravi... Mislim, u Cirihu postoji jedan hotel koji je napravljen američki i tu su ih odrali za veliku neku lovu koji ima nešto više sprata, da li ima 40 ili ne znam, da ne slažem. Ali u svakom slučaju zgrade do 4 sprata. Zato što od 5. sprata već počinje vibracija. I uvijek ispavaju na 10. spratu, na 25. Oni celu noć tresu mozak, ovako mučkaju. Pa to ne može da se odmori. E, iz tog razloga je to bolesna civilizacija. Znači, to će najbolje da bude napušteno, dragovoljno, dobrovoljno, ili da nešto zaljulja pa da poruši sve to. A bit će tog ljuljanja poprilično. Jer planeta Zemlja, znači sama zemljina kora, će napraviti malo talasanja, da neke stvari potopija, da neke izađu na površinu. Eno, mislim da neki dan ispod neke reke se ovako podiže kao kopno. Ovako. Znači, gužvaju se ploče ove tektonske, guraju se, to je ono sve objašnjivo u suštini. Zato u onom Indijskom moru tamo imaš pod vodom naselja cela, ono kao nekadašnje građevine od kamena. Eto. To se sve preklapa. Hvala ti mnogo, Božidar, što si bio naš gost i još jednom puno sreće i sa ovim proizvodima koje praviš. Pa vidi, ja ne pravim nikakve proizvode, ja samo pravim med. Mada ja imam i propolis, ali ja to ne plasiram da prodajem, znaš. Jer nije to neka količina, šta? Ja sam, recimo, dok smo bili zajedno, ja, brat i otac, jedne godine smo napravili skoro 2 tone meda. I to je moralo se prodati onako u burićima na veliko. Ali ja ovo sad nikad, znači, i da sad napravim tonu meda, ja ga opet ne bi prodao na veliko. Nek stoji, jer ja sam sklon da kad neko dođe dole do mene, ja mu poklonim teglu meda. Ajde. I recimo ljudi mi tamo u komšiluku traže, treba nekoj ženi kilo meda za neki lek.
Za lepo. Evo ti kilometar. Pa, mislim, meni je to smešno kilometar da mu prodam. Zaista. Meni je smešno kilometar da prodam. Ali eto. Znači, ima ljudi koji hoće samo kilometar. Možda da probaju da vide posle. Da. Da li posle da kupaju 10. Da, i da preporuče i da kažu ovo je prava stvar. Da. Hvala ti još jednom što si bio naš gost. Hvala vam. Poštovani gledalci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.